Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Večeras govorimo o korupciji. I to da li korupcija sprečava ekonomski rast ove države. Na kom nivou je korupcija prisutna u našem društvu i u našoj državi? Ko sve učestvuje u njoj? Ko se bori? Da li su vam očekivanja izneverena kada je reč o borbi protiv korupcije? O svemu tome ekskluzivno o emisiji Bez cenzure govorit će gospodin Srbe Vasiljević, privrednik. Dobro večer. Dobro večer i vama i vašim gostima. Hvala što ste ovdje i što ćete govoriti za emisiju Bez cenzure. Hvala i vama na pozivu. Bivši policijski inspektor Siniša Janković, dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste došli. Hvala vama na pozivu i na interesovanju za antikorupcijski projekte. I doktor Ivan Pajović, ekonomista, dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste me još jedan put ugostili, jako mi je prijetno. Hvala što ste došli. Gospodine Vasiljeviću, da vidimo. Prosto pitanje je možda i retoričko, da li korupcija sprečava ekonomski rast? Svako će odgovoriti da, ali koliko je zapravo borba protiv korupcije važna da bi se privreda i ekonomija oslobodila tih stega? Pa vidite, ja sam privrednik evo gotovo 38 godina. Korupcija je uvek bilo u privredi, uvek je bilo u državi, to je jednostavno pojava koja ne može da se iskoreni. Ali je ona i u ovom nekom periodu ove vlasti i u periodu one prethodne vlasti, a posebno u periodu ove nove vlasti, odnosno vlasti naprednjaka od 2012. godine, dobila razmere pandemije faktički. Znači svaka pora društva, svaki segment društva je ogrez u korupciji. Znači ona se spustila toliko sitno, znači od samog vrha do nivoa mesne zajednice. Znači, gde god je država, odnosno gde god su državne institucije u pitanju i sva ta disperzija državnih službenika, čast izuzecima, ne možemo reći da su svi, su korumpirani. Manje više, prosto ne postoji segment, opet kaže, ima izuzetaka, da jednostavno niti može da funkcioniše ta javna uprava, niti može da funkcioniše privreda, niti može da funkcioniše pravosuđe. Medicina, ja nisam u toku, mogu da zahvalim i Bogu i prirodi da sam zdrav, pa i moja porodica isto tako, pa se u tom nekom segmentu i ne krećemo i nismo informisani. Ali sve ostalo, baš što se tiče ove privrede i funkcionisanja države, državnih institucija, posebno tih javnih preduzeća, i institucija države koje trebaju da pruže i da budu servis građana, ne funkcioniš. Ova vlast, posebno naprednjačka, je došla na vlast time što je obećavala pre svega borbu protiv korupcije, da će iskoreniti sve te neke anomalije u društvu. Međutim, zbilja i praksa i vreme, koje nije kratko, evo to je već deveta godina, kako su na vlasti, pomaka u tom smeru nije bilo, naprotiv, mislim da je korak dva ovaj sistem i ova vlast ovako kako jeste otišla napred u odnosu na prethodnu vlast. Ja sam, eto kažem, već 38 godina u privredi, imao sam vrlo neprijatne iskustva unazad godinu dana u poslu u kojem sam bio. I jedan od osnovnih razloga da sam rešio da se obratim javnosti, da obavestim javnost o tim anomalijama koje su na dnevnom nivou prisutne, maltene u svakom segmentu društva, gde je država samo nekim kozmetičkim najavama i obećanjima narodu, odnosno pojedincima, nagoveštava da će se nešto promeniti, da imamo neki rast, da imamo neki napredak, da imamo neku nadu, međutim, praksa i zbilja nas usmeravaju nešto sasvim drugo. To se posebno osjeća i vidi kroz nadu, odnosno beznađe mladih ljudi koji sve više odlaze. Sad ne bih da, možda neko drugo pitanje kad bude bilo u pitanju, da širim. Jednostavno, sve što je obećano, sve što je narod očekivao dolaskom ove vlasti, nije ispunjeno. Međutim, mediji, sam način interpretacije informacija
od strane aktera režima, čine da ljude dovode u nedoumice, da su ljudi jako uplašeni, to vidim posebno na ovom primjeru, kad me unazad mjesec dana jako puno ljudi zove i u neku ruku dobronamjerno upozorava da radim nešto što možda nekom smeta, da možda samog sebe, a i moju porodicu ugrožava. Tako da po prvi put imam tu spoznaju da se ljudi zaista boje posljedica da se javno kaže šta se misli, da se javno iznese određeni problem i da jednostavno misle da će neko drugi osvojiti tu neku slobodu, tu neku poziciju, taj neki ekonomski, socijalni i svaki drugi boljitak. Dovoljno za početak. Sa gospodinom Sivivićem ćemo razgovarati o nekim ekskluzivnim temama. Očekujte dakle ekskluzivne informacije o nekim velikim privatizacijama, o sistemskoj korupciji na državnom nivou. A gospodin Janković je bio je član radne grupe koja je trebalo da bude udarna pesnica ove države, kojom je trebalo da se zada konačni i završni udarac toj sistemskoj i državnoj korupciji. A šta ste zatekli te 2012. godine? Vi u vašoj knjizi Oči u oči sa korupcijom, dakle, kažete da je ta godina bila godina prekretnica, odnosno godina nade, kada je ovo društvo moglo da se oslobodi tog balasta? Pre svega, ja bih rekao da korupcija, tako kako je definišemo, pa i nije toliko opasna po ovo društvo. Već smo čuli da je ona uvijek bila prisutna i bit će prisutna i naročito za ovo naše podneblje je ona vezana po više osnova i po više faktora. Pa o čemu onda mi pričamo ovdje ako ona nije opasna? Pa pričamo o političkoj korupciji. To nije isto što i korupcija. To su na izgled samo dve slične pojave, a bitno različite. Kome ide u prilog da mi ne govorimo o političkoj korupciji nego o korupciji? Pa upravo njoj, političkoj korupciji. I nazivamo je sistemska, državna, visoka, krupna, velika, opasna, moćna, svakojako. Samo je ne nazivamo njenim pravim imenom. Da bi se suočili sa nekom pojavom, da bi uočili neki problem, prvo mora da ga definišemo. Mi smo ga kao društvo apsolutno pogrešno definisali i pogrešno se protiv njega borimo, a to su u ostalom rezultati. Nje i dalje ima, evo videli smo je, čuli smo prvog sagovornika, čućemo i dalje, svuda to čujemo i svuda to vidimo. Pa da, mi se borimo protiv korupcije. I uložit će država strašnu energiju i strašnu želju i strašnu volju i strašni novac. Malo, malo pa i uhapše neko. Policajac uzeo 10 evra. Ne znam, neki državni sekretar uzeo tamo 1000 evra za neku dozvolu i tako dalje. To nije politička korupcija. I da, potpuno ste u pravu. I jako mi je drago što ste naveli moju knjigu Oči oči sa političkom korupcijom. Znači sa njom. 2012. godine je nova vlast, najverovatnije i dobar deo izbora, dobila upravo zbog toga što je deklarisala sebe kao borca protiv kriminala i korupcije. To je jedan pre svega krajnje neakademski termin, ali ajde, koristit ćemo ga da sada ne ulazimo u to teorijsko razmatranje. Građani su očigledno poverovali, dali su poverenje. I jedna od prvih aktivnosti 2012. godine nove vlasti je bila formiranje radne grupe za 24 sporne privatizacije. Ja sam imao, rekao bih, nesvakidašnju čast sa skoro 30 godina u policiji da budem predvodnik jednog od tima koji je bio u sastavu radne grupe. Početak u radnoj grupi je bio krajnje skeptičan. Znači, sve su to bili iskusni policajci, od koga nema ni jedno ko se ranije nije opekao na nečemu, na nekom bodrenju, a ono sutradan vidiš da nisi baš tako trebao da radiš i tako smeo. A u ostalom, ipak moram da kažem, a da ne otvaram preveliku temu, da je za mene lično i za moj tim radna grupa počela dve godine pre. Tako da smo mi dve godine već bili šibani i ladnim i toplim vetrovima i jedva smo nekako žive glave izvukli i sad smo došli u neku radnu grupu, promenio se vlast, i sad svi ti isti šefovi koji su nam dojuče govorili da nešto ne smemo da radimo, sada nas bodri i sokole da mi to ne da možemo, nego moramo da radimo. Ja moram za sebe da kažem potpuno iskreno, jer ništa drugo nema nikakvu svrhu, da sam ja
posle nekog vremena u to poverovao. Naravno, primenio sam niz drugih metoda da stavim rukovodioce na probu i da oni dokažu da to zaista tako misli, ali u MUP-u kada vam kažu da smeš da radiš neki predmet, to debelo treba da se zapitaš da zaista smeš ili je to samo tako rečeno ili obično bude ono drugo. Od čega zavisi? Od osoba na koje nailazite tokom istrage? Da. Apsolutno od osoba na koje nailazimo tokom istrage i od njihove moći. Kogod ima moć, pa makar i neku malo, on će da ju potrebi. Ko ima veliku moć, neće čekati skrštenih ruku da mu inspektori privrednog kriminaliteta, u žargonu rečeno, češlju dokumentaciju, spremaju krivičnu prijavu i spremaju pritvor, pa to je u neku ruku maltene uništenje života i nekog sna. Ili šef, ili ministar poljoprivrede. Da. Kao što je bio slučaj. Kao što je bio slučaj, da. Kao što je bio slučaj, imali smo sijaset tih događaja koje sam ja, nadam se, onako, dosta dobro opisao. To je neki moj subjektivni osjećaj. I eto, mi smo zaista poverovali da će to tako biti. Jer na kraju krajeva, eto, još jedan mali detalj, imali smo posetu, tada, u tom početku, radne grupe, kraj 2012. godine imali smo posetu gospodina Vučića, koji je i tada bio najmoćniji čovjek države, iako je bio na nekoj poziciji valjda prvog potpredsednika vlade, koji nam je dao apsolutnu podršku. Prvo, to je bilo neverovatno uopšte da on dođe. Znači, sve oči javnosti Srbije su bile tada uprete u njega, a on je gledao u koga? A on je gledao u nas. Jel, nova vlast je trebala nešto da udeli narodu. Znači, izbori su bili u maju 2012. godine, da podsjetim vaše gledaoce. To je bio septembar, oktobar, novembar, mesec te iste godine 2012. Poslanici u Skupštini postavljaju pitanja gde su ta obećana hapšanja. Radna grupa radi, ona su obećavana da će biti jako brzo. Jako brzo, molim vas, obećati tako nešto veliko. Pa može, u crtanom filmu. Ovako je neozbiljno. Trebalo je raditi par meseci danonoćno, malte ne, da bi se došlo do rezultata. I eto, mi dolazimo do nekih rezultata i vrlo brzo se dešava, apostrofirao bi hapšenje najbogatijeg Srbina, gospodina Miškovića. Tog trenutka su svi skeptici u radnoj grupi položili oružje, odali čast i priznanje gospodinu Vučiću, državnoj politici, toj stranci koja je to propagirala i sprovela. Ljudi koji su me sretali u gradu, malo duža tema, koji su tri decenije iskazivali skepsu prema onome što ja radim. I uvek je neki privatni razgovor bio u smislu, pa vidiš da to ne vredi, pa ništa ne postižeš, pa sebi samo praviš problem, pa eto onog ste uhapsili pre dve godine, pre tri, šta je sad, oslobodili ga, platili mu što je bio u pritvoru, pa viš da ništa nema od toga, pa viš da ti se ovaj liže s tim, onaj s tim, i tako dalje. Svi ti ljudi koji su mi to govorili tri decenije, sada su promenili mišljenje. I ja odnosim takvu moralnu pobedu da je neverovatno, ali je tu bio i apsolutni kraj. E, šta se dešava posle toga? Ostavljamo za ostatak emisije. Svoje Paviću, korupcija i politička korupcija. Videli smo da stručnjaci prave razliku. Kako se boriti protiv toga kada je ta politička korupcija svedena na kapilarni nivo, dakle, na nivo opštinske samouprave i mesne zajednice? Kao prvo, ja ne bih bio saglasan da je u pitanju isključivo politička korupcija zbog toga što za tango je potrebno dvoje. U ekonomskoj nauci, koja se ne toliko dugo bavi korupcijom, ali je krenula da se na naučnoj osnovi korupcijom bavi, ja sam između ostalog doktorirao na temi klijentelizma, i smatram da mogu kompetentno o tome da govorim. Kao što kažem, za tango je potrebno dvoje. Kada je u pitanju korupcija, potrebno je da postoje dve strane. Jedna strana su ekonomski subjekti, a druga strana su politički subjekti koji dolaze u međusobnu interakciju i sklapaju nekakve, naravno, tajne dogovore koji imaju snagu ugovora, je li tako? Međusobnog ugovora, nezvaničnog. Gde politička vlast obezbeđuje ekonomskim subjektima koji su povezani sa njima određene privilegije na tržištu, to jest nepoštene uslove poslovanja, da ih tako nazovemo, uklanjanje tržišnih barijera, uklanjanje konkurencije i dopuštanje određenom ekonomskom subjektu da ostvaruje ili predominaciju na tržištu ili čak monopol, što je posebno loše jer mi ekonomisti znamo da su monopoli
neefikasne tržišne strukture. Dakle, klijentalistički odnosi mogu postojati čak i na nivou mesne zajednice, to nije problem. Međutim, najproblematičniji su kada su to odnosi krupnih, velikih ekonomskih subjekata sa samim vrhom države. Sa druge strane, takav odnos koruptivni može postojati kao unutrašnji oblik korupcije i kao spoljni, koji je po mom mišljenju daleko, daleko opasniji. Kako ću to eksplikovati? Pa, unutrašnji oblik korupcije, to je odnos, taj visoki, naravno, o tome govorimo, to nas trenutno najviše zanima, tako? To je odnos samog vrha vlasti sa onim najsnažnijim ekonomskim subjektima koji se nalaze unutar države. To mogu biti trgovinski lanci, to mogu biti komercijalne banke, postoje razni ti krupni subjekti koji mogu na ovaj ili onaj način biti privilegovani na tržištu. Dok ona druga vrsta, ka spolja, tiče se odnosa, koruptivnog odnosa vrha države sa transnacionalnim kompanijama, to je jedno, drugo sa međunarodnim političko-finansijskim ustanovama tipa Međunarodni monetarni fond, Svetska banka, Evropska banka za obnovu i razvoj itd. Koji upućuju određena krupna sredstva u državu u vidu ili pomoći ili kredita, i koruptivnim modelom takve krupne sume veoma često se teško zloupotrebljavaju na više različitih načina, gde su u ceo takav koruptivni model uključene ćerke firme tih nekih nevidljivih struktura, kako ih ja nazivam, gospodara novca, i koji ostavljaju svoj koruptivni trag po džepovima političara u nekom procentu, dok oni, naravno, onaj najkrupniji deo kolača koji bi trebao da pripadne i našem narodu, i našoj dobrobiti, i našoj budućnosti, završava u džepu tih međunarodnih finansijskih protuva. Šaj Vasiljević, evo prvi primer, Železara u Smederevu. Dakle, česta je bila tema kako je prodata još početkom 2000-ih godina, bila je veliki gubitaš tokom 90-ih, dolaskom nove vlasti promenjanje menadžment, ulazi država, kasnije se prodaje Kinezima. Vi imate ekskluzivne informacije za naše gledalce kako se to odigralo i gde su tu dokazi o političkoj korupciji. Pa gledajte, ja sam, što se tiče Železare, pratio privatizaciju Železare odmah posle 2000. godine. Ona privatizacija 2000. koja je urađena sa Amerikancima, bila je isto tako kriminalna, kao i ova, ne mogu reći sa Kinezima, ali da dođem sad do te teme, da idem postupno. Znači, država je otpisala sve dugove Železare Smederevo 2000. godine i prihvatila na sebe obavezu da sve dobavljači, poverioce, izmiri sa nekih 700 miliona eura, koliko je Železara u tom momentu bila dužna. Ne bih da ulazim u politiku vezano za taj aranžman, ali se ispostavilo da su Amerikanci radili tu dok su svoj taj neki cilj ostvarili, a to je da se ta neka vojna oprema, naoružanje koja je proglašena u tom momentu kao višak i bespotrebna, pretopi i izveze kao čelik. To je opet neka politička priča, da li je ta oprema trebala, koliko je bila upotrebljiva, to je pitanje, da li je mogla u neke zemlje trećeg sveta da se izveze ili ne, i da se zaradi puno više, to je opet pitanje, ali to kažem da ostavimo po stranu. Šta se dešava? Kad Amerikanci odlaze 2015. godine, oni ostavljaju Železaru za 1-2 dolara, nije bitno. Država preuzima obavezu da tih 5000 radnika i dalje žive i da egzistiraju. To je za Smederevo krucijalni problem, znači pitanje Smedereva i Železare je potpuno, stanovništva Smedereva i Železare je pitanje opstanka. Ako Železara radi, ti ljudi, pre svega koji godinama su tu radili, oni nemaju perspektivu i nemaju zemljišta da mogu da se bave nekim drugim poslovima. I upućeni su na prosto tu egzistenciju, radili Železara, radit će i oni, imat će kakve takve prihode. Država je to, mogu reći, subvencionirala sa neki 10-12 miliona na mesečnom nivou, što je ozbiljan izdatak. I u to vreme je tražila rešenje za
strateškog partnera i za kupca. Međutim, išlo jako teško. Pojavila se ova grupa Estmark američka, koja je tu uz neke aranžmane i neke političke, da kažem, trgovine pokušala da dođe uz pomoć države, isto tako da država neke tekuće troškove i obaveze izmiri, da oni faktički dođu na čisto i da krenu od nule. Međutim, nije to bilo od nule. Imalo je tu informacija za koje ja ne mogu da tvrdim da su 100% tačne, ali su potvrđivale sumnje da tu mnogo toga nije ispravno. Ja sam umeđu vremenu u tom periodu preko nekih diplomatskih kanala došao do jedne ozbiljne italijanske korporacije koja se bavi čelikom, odnosno trgovinom čelikom. I oni su došli na ideju da uzmu zakup Železaru Smederevo. Zajedno sa isto tako jednim ozbiljnim kineskim partnerom. I mi smo par puta imali te sastanke, oni su meni poverili da budem njihov zastupnik, da u ime i za njihov račun pregovaram sa državom oko načina i modela zakupa. Međutim, dali su mi generalno ovlašćenje sa svim mojim podacima, ja sam to prosledio tadašnjem tad je bio premijer, gospodin Vučić. Prosledio sam na njegov kabinet zvanično, mada sam mogu i lično da mu uručim, ali išao sam zvaničnim putem. Nikad nisam dobio odgovor na to obaveštenje i na... Znači, vi ste obavestili državne organe da ne mora Železara biti prodata, već izdata. Italijani su tražili da to bude najviši državni nivo. A to je u tom momentu bio ličnost i predsjednik vlade Aleksandar Vučić. Nije mi odgovoreno ništa po tom pitanju od strane kabineta predsjednika vlade. Imao sam potvrđenu informaciju da je ovlašćenje i moj dopis kod njega u kabinetu. Iz kojih razloga se nije niko javio iz kabineta, ja ne znam. Možete li da pretpostavite? Kontaktirao sam bivšu gradonačelnicu Smedereva, mislim da se prezivala... Da li... Jasmina Pavlović? Nije Jasmina Pavlović. Abramović? Abramović, tako je. I uspeo sam da razgovaram sa gospodinom Bojkovićem, Bojan valjda, tako koliko se sećam. On je bio predsjednik nadzornog odbora Železare. Imali smo dva sastanka, da kažem poluprivatno, onako informativno. I na kraju, na onom drugom sastanku, čovjek je video da sam vrlo ozbiljan i da sam vrlo uporan u tom aranžmanu, jer naša želja je bila da Železaru iznajmimo, a ne da je kupimo. I to na minimum 20 godina. On je meni postavio neka pitanja u smislu koliko je to ozbiljno, koliko to može da se plati. Ja naravno nisam hteo da otkrivam koliko je naša namera i koliki nam je potencijal da plaćamo taj zakup. Ali sam obećao da ako uđemo u aranžman zakupa, ćemo prihvatiti i ostaviti sve radnike bez otkaza. Znate, što je u tom momentu za državu bilo jako povoljno. A evo sad prvi put kažem da smo bili spremni da platimo taj neki mesečni zakup od 9 do 12 miliona eura na mesečnom nivou. Ajde, možda bi pregovarali... 12 miliona godišnje, otprilike. Ne, 120 miliona evra godišnje. Ajde, bude 100 miliona. A to su 100 miliona efektive, svežih para, čistih para. Samo za državanje. A tu su plus plate i tu su plus porezi i doprinose za radnike. Znači. Što mene navodi na zaključak da je već postignuta politička odluka da se ta vaša ponuda zanemari. Sad ću vam reći. Šta se dešava? Znači, oni... ja to kažem i čovjek me gleda, onako, malo se poznajemo, ne zna šta da mi kaže. Moja argumentacija je vrlo jaka i vrlo ozbiljna. Pre svega, država se potpuno isključuje i Železara se uvodi jedan tržišni sistem. Ali ja osjećam da to nekom ne odgovara u smislu da tu nekih struktura nema više u toj priči.
I postavlja se pitanje koliko to sigurno, da li mi to možemo da ispratimo. Ja kažem, ako damo jednu od top 25 garancija svetskih banaka kao garanciju, država više tu, odnosno ta druga strana, ne može i ne treba da brine u smislu sigurnosti, koliko smo sigurni, koliko smo solventni i ostalo. Međutim, čovjek je, izletelo mu je, možda nije fair da sad to kažem, rekao, ali šta da radimo, tu je Kirby, tadašnji američki ambasador. Michael Kirby, da. Američki ambasador u Srbiji. Ja nisam teo da reaguju, nisam pokazao nikakvu, nestrpljenje, ni razočarenje, onako čutao sam. I shvatio sam o čemu se radi, znao sam ta Esmark grupa, ko stoji iza i čiji je tu kapital i kakve su namere i sve ostalo. Jer između ostalog bavio sam se puno i tim nekim obaveštenim radom iz nekog tog prethodnog perioda. I naravno, rastali smo se i na tome se završilo. Onda sam ja u tom periodu razmišljao da li, pošto se Voja već vratio iz Haga i već smo imali jednu vrlo korektnu saradnju, posle tog njegovog povratka i stranka je počela da se diže u svakom pogledu. Taj neki moj rad iz prethodnog perioda dok pre odlaska u Hag je bio zamrznut faktički. I odlučio sam da mu dam tu informaciju vezano za Železaru i ja ne mogu da kažem da nije bio zainteresovan, naprotiv, bio je vrlo zainteresovan da proprati taj kriminal koji se dešava oko Železare. I on je u jedno 3-4 navrata na konferencijama za štampu te informacije koje sam mu ja prosledio, izuzetno kvalitetno iskoristio, tako da su Amerikanci videli da se zna pozadina svega. Voja je tad bio još uvek na onoj liniji, da kažem, i patriotskoj, da kažem, državničkoj, da nije imao pardona da to uopšte iznese u javnost. I ovi su se povukli. Vučić je pokušavao na svaki način da Esmark uđe tu. Išao je u Ameriku. Šešelj je, pa i ja sam isto tako bio na osnovu onih informacija koje sam imao. Bili smo sigurni da će oni na kraju odustati, jer pod onim uslovima šta su oni očekivali, kako su očekivali da će napraviti aranžman, to je bilo prosto nemoguće. A videli smo da mi vladamo sa informacijama. Ta je epilog svega? Epilog svega je bio da je Esmark odustao. Esmark je odustao i Aca Vučić, tadašnji predsjednik vlade, imenuje menadžment Železare. Znači, mi kao Srbija nemamo stručnjake za Železaru, koji mogu da vode Železaru. Ja mogu reći, privatno poznajem gospodina koji je bio komercijalni direktor Železare, neki 12 godina. S kim sam ja isto tako u to vreme imao kontakte zbog informacija, stručnih saveta i tako. I on kaže, Srbo, mi bismo mogli Železaru ovde iz našeg ovog potencijala i ovih para koje su bacane maltene u bunar, za manje od 2 godine da Železaru stavimo na noge, ali da smanjimo korupciju, da isključimo te sumnjive dobavljače i da vidimo unutrašnje te rezerve, tu unutrašnji potencijal da iskoristimo maksimalno i da nema posrednika u pre svega plasmanu, odnosno prodaju gotove proizvodnje. Tu je, kaže, najveća korupcija, tu je najveća pljačka i kaže, ako se to ne iskoreni, ne vredi, ne može da se napravi pozitivan rezultat. I da vas sad ne smaram, Vučić postavlja onog Kamaraša i taj menadžment po lično njegovim instrukcijama i kaže u proleće 2015. godine, mislim da je bio mart, možda april, ne sećam se više, mnogo mi je informacije u glavi, i kaže da će Železara do kraja godine da posluje pozitivno. Znate. Šta se desilo? Dolaskom Kineza i kad je krenula ona primopredaja, svi su se mediji zatvorili vezano za to, znači govorilo se samo dolaze Kinezi, konačno rešena Železara Smederevo. Mediji, ljudi, čekaju to sa nekim olakšanjem i misle da je to neko. Međutim, ja dobijam informacije insajderske da je Železara Smederevo napravila gubitak u vreme tog menadžmenta koji je Aca postavio, za koje je garantovao da će
da Železara bude u pozitivi, napravio minus od 144 miliona eura. Znate. Ja sam tu informaciju dao Voji, tražio u špicu kampanje 2016. godine da je objavi. Iz kojih razloga on to nije objavio, ja neću da ulazim. Ja sam onda tu informaciju prosledio nekim mojim kanalima prema ovom štampanom mediju Politika. Oni su jednom dve nedelje imali rezervu, pratili su da li je to tačno i koliko je to pouzdano. Međutim, sve ono što je bilo napisano, odnosno što sam ja dao Šešelju, proverili su ljudi i uverili se da je to tako. Oni su objavili tu informaciju, ima je na internetu u Politici. Znači, iz nekih razloga, znači, pljačka Železare Smederevo od strane menadžmenta koje je direktno postavio, imenovao i ovlastio predsednik vlade, tadašnji Aleksandar Vučić, je nanela štetu ovom budžetu i državi od 144 miliona eura, da niko nije odgovarao, a da ljudi odgovaraju, ovo što kaže uvaženi gospodin, za neke sitne prekršaje ili, ne znam, saobraćajni policajac uzeo 5 ili 10, 20 eura ili već ne znam šta, a ovde za 144 miliona, samo u ovom segmentu Železare Smederevo napravljena šteta, a da niko nije pozvan niti na odgovornost, niti da se otvorila istraga, ništa da, se nije. Da. Evo da pitamo gospodina Jankovića, da li se radna grupa bavila Železarom? Pošto smo čuli da je ona prva privatizacija bila na nedozvoljen način obavljena. Da, Železara Smederevo i Sartid Smederevo je bila jedna od privatizacija na spisku tih 24. Bavila se radna grupa time, konkretno moj tim ne. I ja, naravno, nemam saznanja o svim predmetima, naročito nemam detaljnih saznanja, ali imam jedno saznanje koje ovako može nešto da znači. Prvi dan radne grupe, zaduženje članova radne grupe sa predmetima, znači tih 24 privatizacije se deli na nekih 15-16 timova, čitaju se imena, dobro, to se otprilike znalo, znači mi iz Pančeva smo zadužili Pančevačku Azotaru, privatizaciju i tako dalje, ti timovi, svaki svoj predmet koji najbolje zna. I onda par informacija koje su dosadne, administrativne informacije o tome, znači tipa preference, sekretarice i to, jedan od načelnika koji vodi taj sastanak i to zaduženje konkretno, kaže kolegama iz Smedereva, predmet je kod vas. Pošto su sve policijske uprave su i pre osnivanja radne grupe bavile se na neki način svim tim problemima, koliko je ko imao snage i moći i koliko je bilo otpora više ili manje da se u tim predmetima stigne. I onda, znači, ne krećemo svuda od nule. U stvari, retko gde se krenulo od nule. Znači, predmet je kod vas, nema posebnog zaduženja, predmet je kod vas. I sada tu je tajac, jedno sto ljudi, inspektora radne grupe, znači, nema nikakvih komentara, nema nikakvih dobacivanja, tu je tišina apsolutna. Samo čujete glas kolege iz Smedereva koji kaže, nije. Kako nije? Kako prvo sad neko može da se usprotivi tome, kad to tako kažu u MUP-u, i sad je to toliko formalno i to je toliko značajno. Znači, mi smo spašavali državu od propasti. Kao ovaj gleda, pa kako nije kod vas, predmet je kod vas? Kaže, pa predmet je bio kod nas. Pa dobro, pa gde sad? Pa kaže, sad ga više nema. Kako ga nema? Kako može da nema predmeta? Pa kolega odgovara, pa lepo, predmet je nestao. I verovatno nije jedini, šta se čudite, ali on to ne govori, mi svi to osjećamo i znamo, i tu više nema diskusije. Ništa, pravit ćemo predmet iz početka, nema veze, bacili smo taj neki rad. E, taj novi predmet je išao isto dok je išao ovaj stari. Dok nije došao u tvrdu. Do nekoga do koga nije smelo da se dođe. I taj predmet je navodno i dalje aktuelan. Nigde informaciju nismo videli, evo vi to pratite očigledno mnogo bolje i studioznije, da li imamo informaciju o tim izveštajima, nakon ukidanja radne grupe ili neki presici kad su pravljeni, šta je sa predmetom Železare Smederevo? Znači, makar da je neko tamo uradio najgori mogući kriminal i rekao sve čisto ko suza. Znači, ta informacija. Taj se predmet razvlačio i vuče se kod crena. Moje pitanje je,
Kad neki investitor čuje ovu priču i kada čuje kako se radi u Srbiji, a da li će on biti motivisan da uloži bilo kakve sredstva u našu privredu, ako zna na koja vrata sme, a na koja vrata ne sme da pokuca? To je zanimljivo pitanje. Pre nego što odgovorim na vaše pitanje konkretno, ja ću prvo grupisati nekakve investitore, kažem, barem u dve neke grupe. Ajde da kažemo, postoje pošteni investitori koji bi da uđu na tržište i da pošteno rade. Oni gledaju kakvi su porezi, kakvi su uslovi na tržištu i slično, kakva je ponuda na tržištu rada. I to su više nekakvi teorijski modeli, da ih tako nazvajem. I postoje oni, investitori, koji stupaju u direktni koruptivni odnos sa vrhom vlasti i koji, naravno, diktiraju određene svoje uslove. Evo, navešću jedan primer koji je možda najslikovitiji od svih. Mi imamo investitora Henkel u našoj zemlji. Svi znamo dobro da država daje nekakve subvencije za otvaranje radnih mesta, a sve pod firmom da bi se pojačala zaposlenost i slično. A to se sve završava tako da, na primer, Henkel postaje zapravo šampion u dobijanju državnih subvencija za zapošljavanje. To je firma koja ovde proizvodi osveživače klozetskih šolja. Dobila je 14,4 miliona evra subvencija za zapošljavanje radnika. To je po radnom mestu koliko? A zaposlila je ni manje ni više nego 100 radnika. I ispada da je po radniku država dala subvenciju od 144.000 evra. I vi me sada pitate, da li neki investitor želi da dođe u Srbiju? O, da, pa naravno, po takvim uslovima, kako da ne. Ali šta mislite, da je to zaista došlo do nekakvih radnika? Da, naravno da ne. Hajde da se ne zavaravamo. Mislim da sam ovim primjerom sve rekao. Da. Idemo na reklame. Nadam se da smo vas zainteresovali i uveli u priču. Ostanite sa nama i posle reklama. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, nastavljamo emisiju Bez cenzure, govorimo o korupciji i o ekonomiji, odnosno o ekonomskoj krizi. Gospodine Vasiljeviću, govorili smo o Železari. NIS je jedna privatizacija o kojoj se stalno priča i u predizbornoj kampanji i posle izbora. Ta privatizacija, da li je politička, da li je geopolitička, da li je ekonomski opravdana, ostaje otvoreno pitanje. Međutim, vi ste u javnosti izašli sa informacijom da je NIS zapravo trebao da bude kupljen od strane OMV-a, a da je politički vrh, tadašnji politički vrh, odlučio da se NIS ipak proda Gazpromu. Dakle, mislim da je gubitak bio, da se gubitak merio milijardama dolara. Odakle vam te informacije i ispričajte detaljnije tu priču? Pa je ovako, 2004. godine ja sam stupio u kontakt sa određenim privrednicima iz Austrije i oni su me obavestili da je ova njihova naftna kompanija OMV zainteresovana za privatizaciju NIS-a. 2005. godine država Srbija je izabrala privatizacionog savjetnika Mary Lynch i Raiffeisen Investment. I oni su napravili jednu, mogu reći, korektnu i sveobuhvatnu analizu NIS-a i odredili, odnosno napravili neku strategiju oko same privatizacije. I ono što su oni radili, ja nisam neki poseban stručnjak za tu oblast, ali uradili su profesionalno i mogu reći korektno. I mogu reći čak i jeftino, mislim da su uzeli za taj posao neki 900.000 eura. Znate, ali imali su u ugovoru sa državom da će imati nagradu, valjda, koliko se sećam, 1,2% od prodajne cene NIS-a. Znate. Što je po meni bilo dobro i u taj ugovor što se tiče te osnovne cene i ove same provizije, jer je davala motiv samom privatizacionom savjetniku da se bori za što veću prodajnu cenu. Meni su određeni diplomatski krugovi preporučili da prihvatim saradnju sa upravom OMV-a oko te privatizacije. Ja sam to prihvatio s obzirom da nisam bio u sistemu ni tada državnom,
da radim i da skupljam informacije i da pratim šta radi konkurencija i da vidim otprilike, znate, kod svih tih velikih privatizacija gde se prodaju velike strateške kompanije u svakoj državi, a posebno u energetici, jer prodajom tih energetskih resursa prodaje se i deo suvereniteta, znate. Znači svaka ozbiljna država vrlo je obazriva u tim postupcima da zaštiti svoje neke strateške interese, jer u datom momentu kad je energetika u nečim upravljačkim strukturama sa strane koje ne može da se kontrolišu, može od bezbednosti zemlje, ekonomije i svega ostalog da izazove velike probleme. Ja sam to radio, onako mogu reći, dosta uspešno. Znao sam otprilike ko je sve zainteresovan i naravno Gazprom je bio tu od starta. I ta je priča išla što se tiče Rusa, iskren da budem, evo, ovo je možda nešto što gledaoci nikad ni čuli nisu. Ja sam bio privatizacioni savjetnik za OMV, ne mogu reći konsultant, ali savjetnik da. Gazpromovi ljudi su znali da ja to radim, čak su i naši ljudi znali, dva agenta tajne naše državne bezbednosti su bili sa mnom na vezi. Ja znam da jedan za drugog nisu znali, ali ja sam znao da iz istog centra dolaze i da taj neki izveštaj i moj rad ide na jedno mesto da se kontroliše. Tako isto i austrijska služba znala i kontrolisala koliko ja dajem te informacije i to što radim, koliko je validno, koliko je iskreno, a isto tako i ruska. Znači, tu je bilo vrlo nezgodno opstajati. James Bond operacija nego kao kupovina. Sigurno ne bi sedeo ovde sa vama da sam pokušao nekog da prevarim ili da sam nekog prevario, znate. Znači, tu praštanja nema, tu znamo svi. I šta se dešava? OMV je bio spreman, ljudi su živi, znači ja sam imao posrednu vezu, znači ne direktnu, nego posrednu vezu sa predsjednikom uprave OMV-a, da mu ne pominjem ime, ko zna ime, zna ostalo. Ja sam obezbeđivao kontakte sa Labusom, tadašnjim potpredsjednikom vlade, i sa ministrom finansija, tada je bio Mlađa Dinkić. Znači, oni su zvanično ljudi dolazili, razgovarali, tu postoje protokole, postoje sve. Strategija nam je bila da ne otvaramo cene i mogućnosti, planove što se tiče preuzimanja, odnosno kupovine, ali sam znao i dogovorili smo da ta neka kupoprodajna cena, jer je ovi Raiffeisen Investment i Merrill Lynch kao privatizacioni savjetnici, oni su napravili u tom prvom iskoraku procenu da treba prodati 25% NIS-a, a da bi se došlo do 51%, da to bude kroz neki period, 2 ili 3 godine, više se ne sjećam, ulaganja. Znate, što je vrlo korektno. Znači, kupi 25%, svaki onaj ko kupi, on hoće da bude većinski, da bi mogao da kontroliše organe upravljanja, što je u redu, ali on mora svojih 51% da štiti i da upravlja domaćinski da bi zaštitio pre svega svoj kapital, a štitići svoj kapital, on štiti interes i kapital države, odnosno onog drugog dela vlasništva. Međutim, šta se dešava? To ide, sve bit će tender, neće biti tender, oprečne informacije iz države dolaze. Ruski ljudi iz Gazproma ponašaju se dosta ležerno i u datom momentu ja dobijam informaciju iz Beča da je bila poseta uprave iz OMV-a u Moskvi, da su primljeni na najvišem nivou u Gazpromu, čak i u nekim političkim krugovima, da će Gazprom uzeti to i ovi Austrijanci, odnosno OMV, odustaju od dalje priče, meni se zahvaljuju na saradnju i tu moj deo posla se završava. Ovdje su bile svakakve priče, da vam sad ne trošim vremena, nije za to, za gledaoce možda interesantno. Mediji, znate, tad je bio Koštunica, mislim, predsjednik vlade, a Tadić je bio predsjednik države.
Mediji su imali oprečne informacije, svašta se provlačilo kroz tu žutu štampu da je za OMV lobira Dinkić, lobira Labus, lobira Tadić, da je uzeo ovaj onoliko miliona, ono miliona. Ja mogu reći pouzdano, ja ne želim te ljude da branim, ja znam gde su bili u kriminalu i koliko su bili u kriminalu, ali ovde nisu, kod privatizacije NIS-a uzeli, niko nije uzeo jedan eur, ni jedan dolar. Niti je mogao da... Koliko je štetila Srbija? Koliko je NIS bio spreman? Šteta je enormna. Gledajte, znači, NIS je prodat, bez malo 500 pumpi je prodato, dve rafinerije, Novi Sad i Pančevo. Nalazište. I resursi ovi gasa i nafte. Ova gasna rafinerija u Elemiru. Akcije NIS-a u hotelima, u turističkim objektima, u Crnoj Gori imovina. Mislim, i u deju Hrvatsku su imali neko odmaralište. To je sve prodato za 400 miliona evra. Dodatno je radio Deloitte Touche analizu po nalogu Mlađana Dinkića, koji u to vreme kao bio protiv svega toga, međutim, postavilo se nešto drugo. Oni su procenili, a i to je procenjena vrednost NIS-a na 2 milijarde 200 miliona, tako nešto. To je, znate šta, znači, takav sistem i toliku imovinu proceniti tako, ali nema veze, tu su išli različite metode, procena i svega ostalog. Ono što je zanemareno i kod jedne i kod druge procene je to da se gledalo samo na tu imovinu i to, da kažem, podcjenjivački na neke vrednosti knjigovodstvene, što nije ispravno. Treba gledati koliko vredi tržište. Znate. I to je prodato, šta da vam kažem. Ja opet ne krivim rusku stranu za to. Znamo šta je rekao predsjednik vlade, a isto tako i predsjednik države vezano za tu privatizaciju, da je to dobar posao. Mene kao privrednika to ne može da ubedi niko da je dobar posao, ali ako se politika, ako mi je rečeno i od Austrijanaca, a i od nekih Rusa isto tako, da je to politički aranžman, u redu je, rečeno je da treba da se brani Kosovo, da treba se čuva suverenitet zemlje i to je opet u redu. Ali je praksa pokazala nešto sasvim drugo. Ja sad pitam danas, izvinjavam se, samo ovo da kažem. Da, naravno. Znači, gledajte, ja sad pitam danas gde je Kosovo, gde je NIS. Gde su ova nalazišta i gasa i nafte, u kakvom su... Znači, dešavalo se da u jednoj godini po 800.000 tona se izvuče iz ovih ležišta u Banatu sirove nafte. Znate. Drugo, data je koncesija u Angoli. Uopšte nije za zanemariti. To su strašno visoke cifre. Mi smo mala zemlja, mali prostor. Lično mislim da je greška našeg, ja ne krivim Ruse i rusku državu, gledajući sa ovog aspekta kao privrednik, jer oni pregovaraju ljudi, neko hoće da plate najmanje što mogu. Ali nije ni to bila poenta svega, ja sam siguran, kakva god da je bila ta ekonomska strana, da je politička priča bila sasvim dobra, i da smo imali vlasti kao što nismo imali, i one prethodne u odnosu na ovu sadašnju, a i ova sadašnja ništa nije bolja, čak možda i gora od onih prethodnih po tom pitanju, ja sam siguran da bi drugačije išlo i pitanje Kosova i svih ostalih problema koji nas čekaju u skorijoj budućnosti. Jer mi jednostavno nismo hteli tu pomoć i tu podršku koja nam je obećana. Ja ne verujem i siguran sam da ruska strana ono što je obećala na međunarodnoj sceni, da podrži, da nas zaštiti, da bi ona to poštovala. Sjećate se one rečenice kada je ruski ambasador rekao, ima li ovde Srba? Znate. Znači, mi jednostavno nećemo tu pomoć i tu podršku i prolazimo tako kako prolazimo. Rusi nas teraju da se vežemo, izvinjavam se, za rezoluciju 1244. Ova aktuelna vlast, posebno ova sadašnja vlast, tu rezoluciju više nigde ne pominje. Ona ne postoji. I ovo što se tiče Kosova, oni daju sve za ništa. I ono što posebno iritira, pa ja ne znam, mislim, ova naša javnost je tako kako jeste, ja ne mogu sada kažem narod je takav ili onak. Ali ako kaže predsjednik države, glavni čovjek koji odlučuje o svemu, nisu, kaže, dali zajednicu srpskih opština. Nisu dali ništa, dao si sve za ništa. I on to kaže
I nema neke adekvatne, po meni, nema neke adekvatne reakcije javnosti u odnosu na to. Kako se onda to pregovori? Gde mi to idemo? Šta nudimo? Šta dobijamo? Preračunali smo se izgleda, ali dobro. Gospodine Jankoviću, možete li da nam objasnite ili da nam pokažete primjerom kako se dobija politički imunitet kada radna grupa zakuca na vrata tamo gde ne treba da zakuca? Odnosno, ko i kako se dodeljuje nekome politički imunitet? Pa naravno, taj postupak je krajnje neformalan. On uopšte nije formalizovan, ali apsolutno je jasno, kako bih rekao svakom građaninu, da određeni ljudi, da li oni to tako nazivaju ili ne, ali da određeni ljudi imaju imunitet od odgovornosti i komšija zna, ako je u sukobu sa svojim komšijom koji je, ne znam, neka uticajna moćna ličnost, zaposlen na nekoj visokoj funkciji, da taj ima imunitet i da on može ovome da čini otprilike sve što poželi, ajde da ne pretera, da ga ne ubije, da ovaj tu ne može ništa da uradi. Tako i sa ovim imunitetom. Eto, ja sam ga nekako definisao politički imunitet zato što se dobija iz političke moći. Jel džaba vama ekonomska moć? Ako to ne uvežete sa političkom moću i sa vlašću, vi možda imate, ste najbogatiji čovjek na svetu. Razumete? Ali ako niko ne kaže tamo onom policijskom inspektoru da on treba da pređe na drugi predmet, znači neće niko reći nemoj da radiš taj, nego da pređe na drugi, ili već sijaset neki drugi načina koji postoje, a ovaj džaba njemu takva moć, taj će zaglaviti zatvor, debeo i tu ništa. Ali tu moć svoju ekonomsku vezuje za političku moć, stvaraju neformalne centre moći i onda kažu u tom trenutku kada ocene i kada vide, pazite, pre svega neće da reaguju odmah. Znači, neće to ono, ej, treba da idete u tu firmu, nemoj da idete uopšte. Znači, jako retko. Zašto? Zato što ti koji treba da imaju neku korist od toga, da ovome dodale takozvanu zaštitu ili da mu dodale taj politički imunitet, da ga oslobode odgovornosti, definitivno. Znači, oni žele da imaju neku korist u svemu tome. A onda kako će? Oni ne mogu tek tako da mu kažu, ej, mi imamo za tebe nešto, prvo nikad u startu ni ne znamo šta svi imamo. Nego dižu cenu. Time što se te kontrole dozvoljavaju i puštaju dozirano. I onda sa neke druge strane se vrše ti razgovori. Naravno, kad krene, on misli prvo, ja ću to lako, pa da proba, pa da vidi, kad vidi tu i upornost, tu ide, tu se dokazi skuplja i on vidi da mu je teška situacija. Naravno, čovjek počne da reaguje, da traži kontakte. Ali svi ti ljudi blagovremeno imaju kontakte i ranije spremne. Samo ih aktiviraju i onda se dogovaraju o ceni koštanja. Tako da imamo taj imunitet koji sam ja definisao kao politički, koji je vrlo efikasan i apsolutno primenjiv za razliku od ovih drugih, ova druga dva imuniteta koja su formalna, ali nisu tako efikasna. Da li ste na to nailazili kada ste se bavili predmetom, na primjer, Pančevačke Azotare ili nekog? Da. Na tom nivou, da? Da, kako da ne, kako da ne. To je jasno da u svim tim velikim predmetima vi naiđete na neki otpor i naiđete na neko ometanje unutrašnje i onda to ide do tih varijanti. Znači, najbanalnije je da se pređe na neki drugi predmet, da dobijete raspored na neke druge poslove, da ima tih sijaset metoda. Eto, ja sam konkretno za predmet Pančevačka Azotara, molim vam samo da kažem, da. U periodu od 2010. do 2012. godine, znači do 2012. jel otprilike, najveću kritiku bacamo na period od 2012. godine na novu vlast, da, jeste, ona je tu uznapredila sve te negativne metode, ali nije ona krenula od tad, postojalo i pre. Znači, mislim da sam otprilike jedno desetak tih obstrukcionih metoda opisao koji su primenjeni prema policijskim inspektorima lokalne policijske stanice u Pančevu, koja je radila po propisu, po zakonu, po pravilima službe, ali eto, to je bilo razno povlačenje i tako dalje. Samo da približimo gledalcima, vaš predmet je bio najuspešniji kada je reč o radnoj grupi. Prva hapšenja su upravo bila iz Pančeva u slučaju Azotara. Došlo se čak i do ministra, tako ministar Dragin sa svojom ekipom u svom ministarstvu bio je uhapšen i posle toga se ništa ne dešava.
Pa posle toga smo mi kao tim radne grupe nastavili sa hapšenjem. Ja sam taj fenomen nazvao pritvorsko meso, kao pandan opšte poznatom topovskom mesu. Znači, bilo je potrebno da tadašnja vlast i sadašnja je dokaže narodu da ona ima rezultate i da se ona bori protiv kriminala i korupcije, kako kažu. Kako se to dokazuje? Pa hapšenjima. I onda smo mi imali, osim te prve realizacije koja je bila u novembru 2012. godine, koja je zaista bila praktično prva najefektnija, kao što ste rekli, uhapšeni bivši ministar, gospodin Saša Dragin i tako dalje, 12 lica. Mi smo imali ukupno 6 realizacija gde smo uhapsili oko 50 lica. Znači, u prvih nekih 6-7 meseci je bio praktično gro toga i to je javno zgutala neverovatno efikasno. Znači, hapšeni su, neću da kažem, ljudi koji nemaju krivičnu odgovornost. Oni imaju krivičnu odgovornost, ali u odnosu na one koji su zaštićeni, ovi su praktično beznačajni. Znači, hapsili ste pijune, ali više figure nije vam bilo dozvoljeno da hapsite? Ne. Kako se to može odraziti na razvoj ekonomije u ovom periodu, pogotovo, ajde, živimo u vreme korone, ako znamo da ovaj stepen korupcije toj ekonomiji daje ovakve tegove, čemu možemo da se nadamo? Pa slabo čemu. Mi već vidimo apsolutno rezultate ove vlasti. Završili smo ovu godinu sa 5 milijardi eura deficita u državnom budžetu, što je nezapamćeno u istoriji srpskih finansija, od kada se srpske finansije beleže i pravi neka, da je nazovem, finansijska istorija. Ova vlast je inače bila rekorder i 2012. i 2014. rebalansima budžeta sa tim deficitima. Međutim, ovo je do sada praktično neviđeno. Naravno, vlast će se uvek braniti time da je morala intervenisati u doba korona krize, ova predsednica vlade ili šta je već tvrdi da je na intervenciju povodom korona krize potrošeno oko 6 milijardi evra, što su neverovatne sume. Sa druge strane, ja kao što sam malo pre rekao, u celom tom deficitu nije samo to, nego su još neke stvari, naveo sam malo pre primjer Henkela i subvencija, nenormalnih, neljudskih subvencija koje se daju stranim firmama, koje su potpuno nerazumne, zatim finansiranjem ovih međunarodnih, a i domaćih nevladinih organizacija. Tu u budžetu ima toliko rasipanja novca da je to strašno. Dalje, vi imate teško opterećeni javni sektor sa 600.000 redovno zaposlenih i 25.000 zaposlenih na privremeno-povremenim poslovima, što čini gotovo trećinu ukupno zaposlenih u Srbiji. Zaposlenih u Srbiji ima negde po zvaničnim podacima 2.200.000. Međutim, taj podatak nije relevantan. Evo zašto nije relevantan? Ove strukture, institucije koje se bave praćenjem zaposlenosti u državi, one uvode u godišnji broj zaposlenih čak i one ljude koji na privremeno-povremenim poslovima provedu 2 ili 3 dana. A oni ih vode celu godinu. Dakle, broj od 2.200.000 zaposlenih nije relevantan, on je manji. I imate, znači, to teško opterećenje javnim sektorom koje je, kažem, 625.000, sigurno negde oko trećine ukupnog broja zaposlenih. Gde ja, naravno, neću reći da su svi zaposleni u javnom sektoru nešto, izvinite na izrazu, paraziti. Naravno da nisu. Međutim, ima i onih koji su zaista pravi pravcati uhljebi. Mi vrlo dobro znamo da danas ljudi žele po svaku cenu da se zaposle u javnom sektoru. To smatraju kao nekakav vid sigurnosti gde mogu da dočekaju penziju i sl. I vrlo dobro znamo da tu postoji ta korupcijna relacija između političkih stranaka i javnih preduzeća, da se politički kadrovi zapošljavaju u javnim preduzećima, čak i tamo gde je to potpuno nepotrebno. Dakle, šta zapravo je poenta ovoga što govorim? Da bi se bilo šta učinilo, jedna od osnovnih stvari, što se tiče našeg ogromnog deficita, jedna od stvari je rasterećenje javnog sektora i uklanjanje te partijaške korupcije i korupcijnog zapošljavanja. To je jedna od stvari, ima čitav niz. Da li očekujete ekonomsku krizu sledeće godine? To smo vas pitali u prilogu koji traja 2 minuta i 44 sekunde
Vi ste odgovarali, a mi ćemo komentarisati vaše odgovore kad ih čujemo. Bez cenzure. Pa već smo u krizi. Mislite da li će da se još pogorša, da eskalira? Ne znam, verovatno, logično. Pa ja mislim da da. Da je moguće, s obzirom na ovu koronu koja tako dugo traje, da ćemo osjetiti neke posljedice posle. Ali daj Bože da ne bude, zbog mladih. Naravno, pošto u celom svetu je kriza, zašto ne bi bila i kod nas, pretpostavljam. Ne, radili smo prema tome. Poslije smo žito sedli, uzorali se i nema problema. Sigurno da očekujemo. S obzirom na svu ovu situaciju, koronavirus, normalno. Ne očekujem, jer smo mi toliko jake Srbi, da možemo sve pobediti. E, tačno je to. I ne može drugače. Nema drugače. Da. Jeste. Jako velika kriza. Pa biće, sve ide gore. Ide struja, mislim, ovo sve ide. Mislim, istinu govorim. Pa ja mislim da će biti još gore nego što ove godine. Tako mi, ej. Volio bi da nisam u pravu, ali mislim da će biti gore. Ja mislim da će biti. Vrlo vjerojatno. Pa po svojoj prilici da će biti ekonomska kriza, već se oseti nedostatak para. Mislim, proizvodnja je skroz se smanjila, ljudi su zabrinuti, stvarno se osjeća. A šta će biti do godine, mislim da neće biti dobro. Meni je i sad kriza, ja 13.000 celu penziju imam. Evo, idem, mučim se od 76 godina, mučim se da tako malo radim. A oko sam operisala, juče sam došla iz Novog Sada. Ja ne znam šta više da vam kažem. Da, očekujemo i to će biti jako velika kriza. Ja sam privatnik i ne radim cijele godine, tako da će biti krize. Ne očekujemo. Mislim da će doći do poboljšanja i da se treba osvrnuti da svako svoj program delatnosti koju ima maksimalno uvažava i da ponuda mora da prati mogućnosti kupaca. Naravno da očekujemo, već je osjetimo, da. Kako da ne? Pa ne. Ja mislim da će to proći do marta sve i proleće, bit će sve normalno i to je to. Da, očekujem. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, čujemo komentare naših gostiju u Svojom Siljeviću. Pa dobro je kad određeni ljudi veruju da će biti bolje nego što jeste i voleo bi da to bude tako. A ako ja trebam da kažem šta ja mislim, ja lično mislim da će biti mnogo teže nego što jeste, da se puno resursa potrošilo u ovoj tekućoj godini, da se puno manje radilo, a inače se ovdje već duži period radi sa smanjenim kapacitetima. Mislim da će da bude puno teže i mislim da su ti resursi države već na izmaku u smislu novih zaduženja i pokrivanja te neke socijalne komponente koja će, ja se bojim, u nekom periodu doći do faze gdje će morati neki ozbiljni rezovi da se rade. Pre svega, vidite sami da država izbjegava da uvede ove platne razrede, da ide ogroman budžetski trošak na određene, da kažem, privilegovane, reče kolega malo čas, da nije kolega, gost uvaženi, da ljudi koji su u javnom sektoru nisu paraziti, ja kažem da nisu i ne treba da budu paraziti, ali su privilegovani. Znači, neka nisu paraziti, ali imaju privilegiju, znači imaju sigurne plate, imaju solidne plate, za razliku, evo, žao mi je ove gospođe koja kaže, eto, došla je juče sa operacije, ima penziju 13.000. Znači, tu država nešto mora da uradi i da tu neku socijalnu kartu uravnoteži u smislu. Ne može gospođa ako je radila 30-40 godina da ima 13.000. Ako je radila kod nekog gdje nije platio staž, to mora da se poveže. Čovjek da li je bio keramičar, bravar, doktor, profesor, mora da ima neku pristojnu starost. Ako mu neko tamo nije iz nekih razloga platio neko osiguranje i doprinose, pa mu je sad penzija tolika kolika jeste, to je sramota, to je nehumano. Znači, tu nešto mora da se uradi. A s druge strane imamo, evo, govorili smo o ovakvim privatizacijama koje ovdje su redovna
pojava da se pojedinci enormno obogatili. Znači, to je prosto nedopustivo, znate, da ljudi žive. Ali opet mi daje mi snagu da i taj optimizam kod ljudi koji veruju tu neku pozitivu, možda ćemo sad lakše prebroditi tu godinu koja dolazi, ali u principu gledajući mislim da treba da budemo spremni na nova odricanja. Gospodin Janković, komentar na anketu? Pa apsolutno većina građana je rekla da iz ankete da očekuje krizu i već u sledeće godine. To je moje skromno i subjektivno mišljenje. Kad je u pitanju kriza, kad je u pitanju politička korupcija, njoj sve ide na ruku. Ona se raduje i očekuje svoje zlatno doba sledeće godine i one dan. Sve Pavoviću. Ja imam utisak da naši građani sagledavaju racionalno ono što nam se dešava. Jedan od anketiranih građana, to je građanka koja govori da godinu dana ne radi, a da je privatnik, ilustruje onu moju tezu da će najteže postradati u ovoj krizi, da je nazovem korona kriza, ona više nije samo korona kriza, ona je i finansijska kriza, ona je kriza tržišta, ona je višestruka kriza, ona će se pretvoriti i u opštu socijalnu krizu. Ilustruje moju tezu da je pod ovim okolnostima mikro i mali sektor preduzeća najugroženiji. Naglašavam da u strukturi srpskih preduzeća mikro preduzeća čine 86,6% od ukupnog broja svih preduzeća u Srbiji, što implicira da zaista, pre toga da kažem da naravno to su ona preduzeća koja ne raspolažu nekim naročitim akumulacijama likvidnosti, da su to preduzeća koja su u najvećoj opasnosti i to je deo privrede koji može da izazove jedan ogroman talas nezaposlenosti. Očigledno je da postoje naravno tu i neki nekritički optimisti, ne shvatam kako jedan od vaših anketiranih kaže, doći će mart pa će mart da odnese krizu. To je neko olakotno mišljenje. Dobro, čovjek nosi partizanovu masku, mi smo uvek optimisti, makar i nerealni. Oprostit ćete nam. Idemo na reklame, na polovini smo emisije, pa nastavljamo diskusiju posle reklama. Bez cenzure. Nastavljamo emisiju Bez cenzure, razgovaramo o korupciji i o ekonomskoj krizi koja je posljedica i može biti posljedica korupcije. Gospodine Vasiljeviću, vidimo da se dosta gradi i u Beogradu, i u Novom Sadu, i širom Srbije. Neko bi rekao možda se pere novac, građevinska mafija je u punom zamahu, drugi bi rekli evo zlatno doba, rešavaju se stambena pitanja, ulaže se u infrastrukturu. Divlja gradnja je tema koja je često u predizbornoj kampanji, legalizacija je postala ono alhemija za mnoge obične građane, da tako kažem. Šta nam možete reći o tome? Takođe je to ta tema povezana sa korupcijom. Pa ja mogu reći, znači ovo nije anegdota, ovo je jedna istinita stvar, je da naš građanin, odnosno državljanin je otišao u Švedsku da živi i da radi i tamo na neki 30 km od Helsinkija je kupio neku parcelu i sagradio kuću. Znate, napravio je projekat i sagradio kuću. I otišao je tamo u tu njihovu službu da ponese zahtev za priključak struje. Ona gospođa koja ga je primila na šalter, ona pogleda ono i kaže dajte dozvolu, on kaže nema. I on kaže izvinite i ode žena obavesti šefa i ovi pozovu policiju, hitna pomoć ga preuzme i odvede ga na lečenje. Naravno, nisu mu srušili objekat, ali su objekat dali na suprugu, a on je proglašen bolesni čovjek. Samo lud čovjek može... Znači, samo lud čovjek u uređenom sistemu, uređenoj državi, bez dozvole, bez ičega da se bavi građanom. Kod nas je obrnuto. Kod nas je potpuno to postalo legalno, čisto i to rade svi, maltene. Oni koji ne rade, ovi koji rade, kažu, to sve može, gubiš vreme, gubiš novac i tako. Nijedna vlast nije rešila pitanje crne
gradnje i to što ste rekli, pranje novca, to je i tekako izraženo i taj upravo crni, odnosno prljavi novac ide u te objekte koji se grade bez dozvole. Ja znam Beograd, sticajem okolnosti, da je to, radi se puno u potpunosti u pravu, kranova je više možda nego ikad, čak i u vreme one stare Jugoslavije, ali mogu sa sigurnošću reći da preko, ajde ne preterujem, 50% objekata nemaju ispravne papire, a grade. Ja znam nekoliko deseta gradilišta, eto, na potezu Novog Beograda, Bežanijske kose i Surčina, da nemaju nikakve papire, a grade. Da država, odnosno grad, tim objektima, ne da inspekcije sprečavaju, nego im dovode asfalt, dovode im vodu, dovode im struju. Znate, gradite nelegalni objekat, tu prolazi ulica, gradi, asfaltira, ljudi rade potpuno na crno, nikakvih papira, ničega nema. I to se radilo unazad 5-6 godina, to svi znaju, masovno se to radilo u Beogradu. Sada su, čujem iz vrlo, da kažem, pouzdanih izvora, doneli odluku da će da rade novo snimanje, i da će faktički nekom uredbom ili zakonom, to ne verujem da mogu da regulišu, ali nekom uredbom posle tog snimanja, verovatno će grad doneti odluku da se svi ti objekti mogu legalizovati, odnosno podneti zahtev uz neke takse, ne znam koliko, ne znam što. Šta to znači? Znači, faktički ne poštuje se sopstveni zakon, prodaje se, da kažem, magla ljudima, da se uvodi neki red. Jednostavno, ne mogu da shvatim da to tako funkcioniše, da kroz medije se potpuno jedna uređena priča pusta, a da je stvarno sasvim drugačija. Znači, niko, ja ne znam u Beogradu da je srušen neki objekat, nisam bar za ovih, eto, unazad 10 godina, bar ja obavešten da je neko krenuo da radi, da je srušen. Ko je god krenuo da bilo gde da radi, on je napravio i završio objekat. Znači, nemam ništa protiv Kineza. Ali desna strana puta od Ledina, odnosno Bežanijske kose prema Surčinu. Tu ne sme ni garaža po detaljnom urbanističkom projektu da se napravi zbog aerodroma. To su zgrade po 4-5 spratova. Tu je naselje sad, ja mislim, od 15, možda 20 hiljada stanovnika. Znate, potpuno divlje. Znači, nikakve dozvole. I sad će to verovatno, nije verovatno, sad će to da se uslika, i sad će to da uđe u neku proceduru legalizacije, i znači potpuno jedna sumanuta stvar. Šta stoji iza? Korupcija na najvišem nivou. Znači, oni su tu tako napravili sistem da ne u jednom iskoraku, nego u par iskoraka tog nekog investitora, a uglavnom svi peru prljav novac, primoravaju da određena novčana sredstva na određena mesta u sistemu grada ili već ne znam nija koga, moraju da ostave u datom trenutku, da prvo ne bi bili procesuirani, drugo da im ne bi bio rušen objekat i treće da završe ono što su naumili. Gospodine Jankoviću, rekli ste da je bilo potrebno pritvorsko meso da bi se zadovoljilo apetit javnosti da se nešto radi, da je borba protiv korupcije počela i da je vrhunac te borbe bio zapravo hapšenje Miškovića. Da li je to hapšenje bila opomena za druge tajkune da budu podobni novoj vlasti, jer vidimo da se na Miškoviću stalo, da ni jedna druga velika glava nije pala, i kako je to delovalo na članove radne grupe? Na članove radne grupe je to delovalo krajnje poražavajuće. Znači, naročito iz one situacije koju sam prethodno opisao, kada smo mi zaista svi poverovali da je to, znate, svaki posao se radi profesionalno, ali se neki poslovi radi sa žarom dodatnim. Entuzijazam, taj žar, to uverenje, da činite nešto mnogo više nego što je običan posao, da pravite bolji svet, da pravite bolju Srbiju, da pravite budućnost za pokoljenja. Znači, mi smo poverovali, apsolutno. Velika većina nas smo poverovali, ja, eto, iskreno kažem da jesam, i da sam bio podstaknut i nekim drugim razmišljanjem običnih građana i njihovim reakcijama ka tome. I onda dolazim u situaciju da početak kraja bude već krajem 2012. godine. Znači, već tada? Da.
samo par meseci nakon te euforije, a onda od 2013. godine je kraj trajao, kraj je bio izvestan. Ono, mi smo trajali još skoro dve godine, ali je ono bilo pitanje, sutra idete kući. Sutra idete kući. A šta su bili prvi znaci? Kako ste vi to osetili da Mišković nije dodatni zamajac borbe protiv korupcije, nego kraj? Pa evo, ja ću da vam kažem, konkretno, moj tim i ja, mi smo to osetili na našem, hajde da kažem uslovno rečeno, sledećem predmetu. Nije to bio sledeći predmet, to je bio sastavni deo predmeta. Azotare, najznačajnije povezano pravno lice sa pančevačkom fabrikom đubriva Azotarom, je javno preduzeće Srbijagas. Znači, na tom predmetu. Rekao sam, radna grupa je za mene počela dve godine pre. I tad smo se mi mučili oko Azotare. Tada nismo smeli ni da spomenemo javno preduzeće Srbijagas. Govorite o periodu 2010-2012, gde je SPS na vlasti. Da. Sa novom vlašću, sa radnom grupom, sa tim početnim hapšenjima, naravno, mi smo bili podstaknuti da moramo da otvaramo nove predmete, a plus toga što ovo kolega kaže, Siniša, sad ti je prilika, mislim, ne samo meni, nego tu je kolektiv, jedan vrsnih operativaca, iskusnih, navodno najboljih, sad baš smo bili baš najbolji u Srbiji, sad ti je, kaže, prilika da sve što nisi mogao ranije radiš, sada da se uradi. Sad nam je prilika. Znači, država gleda u nas, narod gleda u nas, spašavamo, otadžbinu spašavamo. I hvala Bogu, otvorilo se javno preduzeće Srbijagas i sada, normalno, idete u firmu kao pravno lice. Pa jednako je pravno lice. STR ili javno preduzeće Srbijagas ili ministarstvo, pravno lice. Ima odgovorno lice, ima krivični zakonik, nadležan za sve, ista procedura. Procedure postoje u MUP-u, naravno, poštuju se, zakonik o krivičnom postupku je to predvideo, eto, da vaši gledaoci to čuju. Mi smo za javno preduzeće Srbijagas imali dva pisana naloga za prikupljanje potrebnih obaveštenja u tom predmetu koje nam je izdalo tužilaštvo za organizovani kriminal. Šta to znači konkretno? To znači da je to naredba sa vrha. Prve kategorije. Znači, naredba koja ne može da se ne ispuni, ne može da se ne izvrši. Naredba za postupanje. Pisani nalog za postupanje. Da morate da idete i da radite, zato ste plaćeni. Lekar mora da operiše. Dežurni lekar, kad mu dođe iz saobraćajne nesreće sa povredama, on mora da radi. Njemu ne piše se taj nalog. To su druga pravila koje to određuju. Nama je ovaj nalog apsolutna naredba da moramo da radimo. E, u to vreme, sada, mala anegdota, naša država je u pridruženju Evropskoj uniji tada dobijala neki datum. Kao, dobili smo ne znam šta, ne, dobili smo ne znam šta, ali još nismo dobili datum. Znači, mnogo je toga bilo tu tehnički, ko bi se toga svega setio. I onda smo se mi malo šalili, računajući da je to samo težina predmeta koja daje neku draž u tom radu, ali da ćemo mi to započeti i raditi efektno. Međutim, reč ništa o datumu za početak otvaranja pregovora. Evo, ne, samo datum nismo dobili. I mi smo tako dobili. Dobili smo zahteve. O pristupanju Evropskoj uniji. Dobili ste zahteve. Tužioc je skinuo odgovornost sa sebe. On je dostavio zahtev Ministarstvu unutrašnjih poslova, se izvrše provere u javnom preduzeću Srbijagas i on čeka da se po tome postupi. Prođe neko vreme, ako se ne postupi, on šalje urgenciju, zove telefonom, traži urgira, zove na sastanke. Znači, piše vladi, predsedniku vlade, ako ne radi. Znači, mi to kao čekamo da dobijemo sad, znači, imamo te naloge pisane za rad, moramo da radimo, pravimo interne planove, trebamo da uđemo, međutim, nema. I šalimo se, nismo dobili datum. Nismo dobili datum. I nekako, znači, početak 2013. godine, mi mislim da tek negde na leto 2013. godine prvi put ulazimo u Srbijagas i tu vidimo, naravno, mi smo odmah još tada videli kroz tu šalu i kroz to da je to jedno, dva, tri pitanja, znači imate drugo, hapsite drugo, mi smo stalno hapsili drugo, ali dobro, ali daj malo da radimo i ovo. Mislim, ne možete da radite, to je toliko smo kriminal otvorili, da se meni činilo da samo moj tim treba da ima ne 8 ljudi, nego 108 da bi mogao sve da ispuni. Koliko smo otvorili. Ali dajte, napravit ćemo napore, pa ćemo malo i ovo što hapsimo, to što malo treba da ide po medijima i što ljudi treba da budu uhapšeni i to, ali dajte malo da radimo i ovo. Ne, ovo je preče, ovo stavi, ovo je preče, ovo stavi i tako, razne varijante. A ko pravi selekciju? Pa, vidite, rukovodstvo radnom grupom je bilo od strane tima načelnika,
i oni su delovali jedinstveno. Kakva je njihova unutrašnja struktura bila, to je sad pitanje. Ali oni su bili iznad inspektora radne grupe, kao rukovodioci i članovi radne grupe, međutim, realno njihova moć je tu prestajala. Oni su imali kontakt sa nadređenim starešinama po hijerarhiji u MUP-u i tu nema posebne tajne. Znači, to je pre svega načelnik uprave kriminalističke policije i direktor policije. I naravno ministar. Ministar, znači u to vreme bio gospodin Ivica Dačić, to je onda sad pitanje neko da to da otvaramo tu temu, ali to su te dve figure koje su bitne. Ili obe, ili jedna, ili druga. Sada, ja bih pre svega stavio apsolutno akcenat na kraju krajeva, to sam i u knjizi napisao, to je javno objavljeno, na direktora policije, a ne na tadašnjeg načelnika uprave kriminalističke policije, koji je očigledno imao tu jako manju ulogu i nije mogao da uradi ništa ni u plusu ni u minusu. Da je on sam hteo da neke predmete stopira, imao iznad sebe, to ne bi moglo, ili obrnuto, da je on hteo da se nešto radi, ako mu to nije bilo dozvoljeno. Znači, direktor policije je to dalje dogovorio sa nekim iznad njih i mislim da tu nema mnogo koraka, tu je praktično samo jedan korak da bi se to ustanovilo i videlo kako ide. Eto, to je neki trenutak kad smo mi to videli, sam kraj 2012. početak 2013. godine, čekali smo samo egzekuciju. Hoćete dozvoliti samo jednu rečenicu vezano za Miško? Može. Znači, hapšenje Miškovića, to je čist politički marketing. To nikakve veze nije imalo. Znači, Mišković je hapšen za delo kupovine neke nekretnine, odnosno zemljišta na Novom Beogradu. Mišković je trebalo uhapsiti, da je bilo namere države, pre svega za postupak prodaje Delta banki. 360 miliona eura je otišlo opranih para bez PDV-a, što je trebalo da stane u ovoj državi, kad je prodata Delta banka na Kipar. Nikad ga niko za to nije prozvao. Evo ja sad kažem ovdje u kameru, a neko nek me pozove da kaže da to nije tako. Da ima koliko je u budžet države ostalo od transakcije prodaje Delta banke, Intesa banci, Italije. Znači, za toga nije hapsio, drugo, Mišković je bio član upravnog odbora u našoj firmi. Ja nemam ništa protiv čoveka, mi se malo i poznajemo, skoro i ne poznajemo, nije ni bitno. Ali, znači, nije bila namera. Vučiću je trebao tad samo politički marketing, evo, uhapsio je najvećeg tajkuna, dao pravda ona povjerenja i ono nadu koju je narod imao posle izbora 2012. godine. Mm-hmm. Sve Bavić, pitanje za vas. Šta država može da uradi, znajući da je ovakvo stanje kakvo jeste i ovaj stepen korupcije, da sljedeće godine izbegne najveći udar ekonomske krize? Znamo da je pokušala sa 100 evra da premosti onako, i kućne budžete građana koji su direktno pogođeni krizom. Znamo za isplatu minimalaca preduzećima, ali da li se to pokazalo ispravnim, efektivnim i šta još od arsenala posjeduje država da može da predupredi neke velike udare ekonomske krize? Čini mi se da sam već jednom rekao da je ta mera podele 100 evra građanima, punoletnim građanima Srbije, besmislena bila, da je to efemerna mera koja praktično ništa nije donela. Čovek u kome dodelite 100 evra, on će to potrošiti u jednom jako kratkom periodu, a kriza traje li traje, nama kriza traje već 10 meseci otprilike. Tako, šta je postignuto sa tih 100 evra? Ništa, osim što je država dobila dodatnu dubiozu od 600 miliona evra prilikom podele tog novca. Međutim, ja sam tu skeptičan sa jedne strane. Malo ću da napravim digresiju u odnosu na vaše pitanje, pa ću se vratiti potom na njega konkretno. Ja mislim da i tu postoji oblik korupcije, zato što osnovano sumnjam da u Srbiji nema 6 miliona punoletnih građana, a vlast je tvrdila da je podelila 600, možda čak i nešto više, miliona evra. Mislim da je deo tog novca otišao kroz neke korupcione kapilare, možda čak ne ni kapilare, nego neki potočić. Da kažem to. Sa druge strane, pomoć koja je upućena preduzećima zarad ostvarivanja zaštite zaposlenih, mislim da je apsolutno opravdana, da je to moralo da se učini,
da se spasava što se spasavati može, s tim što sam ja naravno bio protiv tog zaključavanja i sprečavanja ljudi da rade, jer država se tu našla kao neko ko interveniše, pa sama je izazvala u suštini zatvaranjem privrednih subjekata izazvala tu krizu. I to je na jedan način meni, da izvinete, šizofrena situacija. Dalje. Takvo postupanje dovelo je do ovolikoga deficita o kom sam malo pregovorio. Nije samo to. Deficit je uzrokovan sa još mnogo različitih, po meni, negativnih postupaka, ali ovo je jedan od značajnih. Sada, u kakvoj smo situaciji? Mi u sledeću godinu ulazimo sa 5 milijardi evra minusa, deficita. Mi ulazimo sa praznom kasom. Kako će država u takvom stanju ponoviti tako nešto ukoliko se nastavi sa ovakvom politikom prema preduzećima? Već se zna po Beogradu da se ugostiteljski objekti prodaju i to po sniženim cenama poprilično masovno, zbog toga što ne mogu da rade. U Beogradu jako veliki broj ljudi radi u ugostiteljskim objektima. Ja ovo samo navodim kao ilustrativne primere, nije samo to. Da, to su sve posledice. Naravno, naravno. Onoga što nam se dešava. Bude li se desio ponovni onakav udar kao što smo imali na proleće ove godine, država jednostavno neće imati odakle tako nešto da pokriva, pre svega zbog toga što je fiskalni potencijal naše države jako slab, uprkos tome što država zateže fiskalne mere, to vidimo i sami u poslednje vreme. Fiskalnim merama neće uspeti da prebrodi taj veliki deficit u budžetu i preostaje samo staro, dobro, dodatno zaduživanje. A Srbija je inače, prema zvaničnim podacima, zadužena negde oko 35 milijardi evra, mada još to nisu potpuno čisti podaci, to su ipak malo zastarali podaci Uprave za javni dug. Da, neki kažu da idu i prema 40 milijardi. Upravo to hoću da kažem. Ja se držim podataka koje mogu da pribavim iz zvanične institucije koja se zove Uprava za javni dug. A ona daje svoje izveštaje sa zaostatkom. A ona zaostaje sa time. Dakle, kao što ste rekli, i ja smatram da je javni dug otišao na 40 milijardi i dodatnim zaduživanjem Srbija odlazi u najbukvalnijem smislu dužničku propast, to više nije ni dužničko ropstvo, zbog toga što u sledećoj godini Srbija mora da servisira dugove na sledeći način. 7 milijardi evra treba da otplati glavnice i milijardu i 200 miliona kamate na javni dug. Bez dugova korporacijskih, bez ličnih dugova pojedinaca prema bankama. Da to stavimo na stranu, iako je to naš takođe novac koji odlazi stranom faktoru. Ali ja se sada fokusiram isključivo na javni dug. I zamislite, servisiranje javnog duga koje je ukupno 8,5 milijardi plus deficit u državnom budžetu od 5. Iz kojih sredstava će država i kome više išta pomoći? A očekujete li prodaju porodičnog blaga ili nova zaduživanja? Dve stvari mogu da se dese. Zapravo, može da se desi više različitih scenarija. Rasprodaja, kako se to kaže, porodične srebrnine. Nemojte se iznenaditi da se probudite jednog jutra i samo da vam na RTS-u kažu da je EPS prodat. Nemojte se iznenaditi. Nemojte se iznenaditi da se probudite jednog jutra i da vam kažu prodate su Srbija šume. I slično. Još ima šta da se proda. Još nije sve prodato. To je jedno. Druga stvar, kao vrlo neprijatan scenarij, to je masovno otpuštanje ljudi iz javnog sektora, znači, kako ja to kažem, kosa javnog sektora, ili drugi metod, to je smanjivanje plata u javnom sektoru, jer je u prošloj godini potpuno nerazumno javnom sektoru podignuta plata za 10%, predsjednik Republike za sledeću godinu, uprkos svom ovom stanju, kako sam ga opisao, obećao još 10%, povećanja plata javnom sektoru, to je polivanje petroleja na požar, kao što sam rekao. Postoji scenariju koju smo videli 90-ih godina da se javnom sektoru mesecima ne isplaćuju plate, zarade, po 3, 4, 5 meseci da se uopšte zarade ne isplaćuju. I naravno, ovaj scenariju koji takođe još i vidimo, a to je dodatno pritezanje fiskalne politike,
nemojte se iznenaditi da se probudite sutra ujutru i da vam PDV ode na 25%, nije isključeno. Da se sva parafiskalna davanja čak možda i udvostruče, da se sva moguća kažnjavanja i udvostruče intenziviraju, jer, kao što sam već rekao, ova država, to jest rukovodstvo ove države, koje sačinjavaju uglavnom neznalice, kojima prišaptavaju naši neprijatelji iz međunarodnih finansijsko-političkih ustanova i očigledno nas svesno teraju u propast, oni ili ne znaju šta rade, ili to rade zlonamerno. Želeo bih da dam jedan ilustrativan primer kako te međunarodne političko-finansijske institucije, ja ih namerno nazivam političko-finansijske. Primetili smo, da. Namerno. Iako se one uglavnom predstavljaju kao finansijske. Ne, one to nisu. Ne. Zbog toga što ispostavljaju i političke zahteve. Nameću političke diktate i u situaciji kada trebaju da vam daju... Ok, svesni smo toga. Tako je. Pogledajte ovako. Pojavila se Evropska banka za obnovu i razvoj i nekakva, opet, međunarodna institucija rada, međunarodna organizacija rada, ona meni manje poznata. Te dve institucije su pohvalile vladu Srbije za tu meru podele 100 evra punoletnim građanima. I onda su to obrazložili na sledeći način. Evo, pogledajte. Zamislimo, hipotetički imamo jednog čovjeka koji je imao platu 200 evra i drugog čovjeka koji je imao platu 800 evra. Između njih je bila razlika 1:4. A onda je vlada Srbije podelila po 100 evra svakom punoletnom građaninu i onaj prvi je sada imao platu, zapravo imao prihod tog meseca, 300 evra, a onaj 900. Razlika između njih se smanjila na 1:3. Pa čekajte, izvinite, na takav argument bi se i dete nasmejalo. I ne samo što je to efemerno, nego i sam primer po sebi glup. A ko to daje? Daju dve međunarodne političke institucije. Oni su naši neprijatelji. To su naši neprijatelji koji nas guraju bukvalno u propast, u našu propast, a da zapravo oni, ili oni koji su njihovi zapravo gospodari, da su te ustanove eksponenti nekih gospodara novaca, kako ih ja zovem, zapravo otmu od nas sve što vredi i pretvore nas u robove. Može li privreda da funkcioniše u takvom ambijentu? Vrlo teško. Da ne kažem, situacija je beznadežna. Beznadežno. Ali ne treba širiti pesimizam, mora se uvijek nadati. Ali to je jedini način problem, da opstanemo, ali tako? Ja sam imao profesora političke ekonomije koji govori za svaki problem mora da imate tri rešenja. Ako ne tri, bar dva. Ako dva nemate, onda nema da se bavite ekonomijom. Mm-hmm. Ali da li bi samo borba protiv korupcije malo oslobodila privredu i dala joj krila, ili je tu potrebno borba još nešto? Protiv korupcije je kancer koji razjeda tkivo ekonomsko. Znači, onaj koji ima pristup resursima, ko upravlja resursima i koji svoju poziciju zloupotrebljava na najgori mogući način, da eliminiše konkurenciju na tržištu, jer konkurencija sve rešava. Znate, jeste kriza, jeste problemi, jeste korona, jeste sve to tačno, kao mislim, ne možemo to ignorisati i reći da nije tako. Ali gledajte, znači, najveći je problem što te resurse državne pogrešni ljudi vode. Ljudi, prvo, koji nemaju morala, drugi koji nemaju ni znanja. Ne može čovjek da se bavi privredom i da ulazi u neke segmente privrede, a da nikad to nije radio. Ja ću vam reći, ilustraciji radi, znači mi smo imali jednu vrlo ozbiljnu privatnu firmu koja je u onoj staroj Jugoslaviji imala 52 predstavništva, u onoj Jugoslaviji 8 u inostranstvu. I bila gigant, mali Genex u onoj Jugoslaviji. Onaj poznati Ante Markovićev zakon iz 89. godine, da ne sme da se isplaćuje veća plata od 5000 eura, između ostalog bilo i zbog naše firme. Maraka. Maraka, izvinjavam se. Ali se znalo kako da se radi, znalo se ko može da radi. Došao je rat, rastura se zemlja, onda su te neke spoljnotrgovinske poslove počeli da rade kuvari, konobari, pekari, ne znam, jako. Zato što ima
ima ujaka, prijatelja, rođaka, komšiju, negde u nekoj instituciji, ajde sad otvori firmu, sad ćemo i da radimo to. Znači, ne može, ne mogu ja da budem hirurg i da uđem u operacionu salu da operišem, šta ću ja da operiram, ne znam ništa. Znate. E sad, ljudi koji imaju, koji upravljaju državnim resursima, oni to pre svega ne znaju da rade, a drugo su ljudi koji su, ja eto, nepristojno da kažem, gro ljudi iz ovog establishmenta državnog, sad znam, privatno, koji 2012. godine nisu imali solidnu trenerku na sebi. Sad su tu i automobili, jedan, drugi, treći, i apartmani, i ostrva, i banke, i čamci, i brodovi, i vile, i ja ne znam šta imaju. A 2000. godine, ja znam njih, ne jednog, nego poveći broj takvi. Da danas su milioneri. Ali bukvalno milioneri. Zahvaljujući političkoj korupciji. Zahvaljujući tom pristupu, resursima i zahvaljujući tim privilegijama koje su crpili iz tog političkog establishmenta državno. Zato što su bliski, imaju ovog na poziciji, ne znam, ministra, državnog sekretara, pomoćnika ili već ne znam koga. Tenderi se uglavnom, da ne pričam, te javne nabavke, tu je najveće leglo korupcije. Znači, drugo isto ove subvencije. Ne može baš svako ni da dobije subvenciju. To se isto kanališe, nekoliko filtera to prolazi, osim ovi stranci. A i stranci ako dođu, imam ja slučaj lično, to sam vodio ovu firmu, ako je došao sa čistim parama, a da ništa nije tražio od države, i ako je došao, a da ništa i nikom nije dozvolio da mu se meša u sistem preduzeća, upravljanja i svega ostalog, da niko sa strane nema interesa, on ne može da radi, ja sam svedok toga. Znači firma, čovjek koji je došao, jedan iz Evropske unije, čovjek koji je uložio ozbiljne pare u investiciju, nije mogao da radi celih 5 godina. Celih 5 godina nije mogao da se pokrene. A čovjek je došao, niti je tražio za pul subvenciju, ni za struju, ni za infrastrukturu, ništa. Došao čistim parama da oduzme, da kreni. Nisu mu dali da radi. Slovenački investitor. Slovenački investitor. Ja kad sam došao 2015. godine, oprema, znači, to je firma koja je jedina u carinskom registru države Srbije da je platila carinu na opremu koja je nova, koja se ne proizvodi u Srbiji i koja je poreklom iz Evropske unije. Tu je po carinskom zakonu Srbije, carina nula. Država je reketirala čoveka, nećete verovati, za 100.000 eura. Bez ikakve osnove. Ljudi, ovo ja što pričam, to zdrav razum ne može da shvati. A da vam dalje ne pričam. Da vam dalje ne pričam kako je oteta firma. Oteta? Zločin. To je zločin. Ali državni zločin. Znate, ali ovde su se navikli, oni to tako rade. Oni pokradu, otmu šta mogu da otmu, onda taj oštećeni ode u Strasbur na plati i oni su se ovde istalili, država je, odnosno poreski obveznici, pokrili štetu i na tome se završava. Nema odgovornosti, ovo što kaže gospodin, nema hapšenja, neko ti kaže stani, stane se i ovo. Znači, gledajte, da se otme firma koja ima u sirovinama 40 miliona eura u sirovinama, koja ima u opremi i u mehanizaciji i infrastrukturi 5 miliona eura. To je 45 miliona. Znate za koliko? Za 900.000 eura. Izmišljenog duga, nepostojećeg duga, fingiranog. Gde prevaranti koji su napravili taj dug, jedan drugom, dva partnera su bila prevaranata. Pa se posvađali oko tala. Piše mailom jedan od njih, onom drugom partneru. Dok su bili dobri, dok su mogli da kradu i da ucenjuju, bilo sve u redu. Onda ovaj piše onome da ga ucenjuje, da svedoči lažno na sudu i kaže ovako, znači doslovce, imam ja taj mail. Kod mene je, kako sam došao do njega, nije bitno. A čovjek kaže ovako, da nije bilo mene, ne bi uzeo 500.000 eura za maglu. I to da mu tužilaštvo, da mu policiju, da mu sud. Neko ne reaguje. Svi ćute. Zovu me ljudi iz drugog, mislim, ono, iz policije, iz tužilaštva, privatno me zovu. Popijemo kafu i ovo i kažu me, znaš. Rekao, znam, nema ništa da mi pričaš. Znači, to nema nigde na svetu. Investitori iz Evropske unije
Ali se čekalo dok se završi privatizacija Komercijalne banke. I ona je sad završena, transakcija je zatvorena. Pa ćemo sad da vidimo kako ide. Da imamo šta su određeni ljudi iz, ne znam odakle, iz kojih struktura, koji nikakve veze nemaju sa Komercijalnom bankom, ali baš nikakve. A koji su pregovarali oko prodaje Komercijalne banke? Šta oni tu rade? Šta da li traži? Tu postoje tragovi političke korupcije? Naravno, sve iz politike ide. I cena prodaje Komercijalne banke. I to znaju da NLB banka slovenačka koja je kupila ovo, znaju koje je u strukturi vlasništva slovenačke banke. I zna, ili možda i ne znaju, ja ne znam, ja ono, ako normalan čovjek ulazi u takve makaze i bavi se time i ulazi, ne znam ni ja gde ulazi, to je slobodan pad sa 3000 metara visine, bez padobrana. I uđe u to i učestvuje čovjek koji nema veze, kakve veze ima Komercijalna banka sa nekim tamo, ne znam, iz neke porodice, pitaj Boga čega. A šta to vama govori? Pa to znači da smo dodirnuli dno dna, da ovo mora da se menja. Da sa ovim ne može dalje. Ja apelujem na ljude, savjesne ljude, sve one, na primjer, penzionere koji imaju manju penziju od 25.000. Sve one, milion je takvih. Na one ljude koji imaju manju platu od 40.000 dinara. I njih je milion takvih. Svaki od njih ima po jedno, dva člana porodice. Nek se ti ljudi osveste. Kaže, plata 520 eura. A preko milion ljudi prima manju platu od 350 eura. Čemu priča ovo? Kakva je to socijalna država? Kakva je to odgovorna država? U kojoj državi mi živimo? Da otmeš ti firmu nekom za fingirani dug. Fingirani, izmišljeni dug. Da onaj priznaje da su prevalili. Napiše, kaže, da nije bilo mene, ne bi uzeo pola miliona eura. Napisao mu. Neće da ga hapsi niko, ni da ga zove da da izjavu. Ali dobro, šta ste vi radili ovde? Znači, urnisali, upljačkali čoveka samo tako. I znaju da je čovek iz Evropske unije. I znaju da je čovek ozbiljan. I znaju da je čovek došao čistim parama. Ali niko nije uspio da se infiltrira unutra. Da ima reket, da ima svoj, ono što kažu mi, tal. Ili koliko sam ja unutra. Jeste se susretali sa ovakvim? Ovo je jedinstven slučaj, ovo nema, ne postoji. Samo na većem, čujete, na država naplati carinu, gde piše u zakonu, ovo je jedina firma u registru carinskom gde je platila, gde je država direktno reketirala 100.000 eura. Ljudi, za novu opremu kažem opet, evo, ovo će čuti ljudi iz carine, ja sam bio špediter, uvoznik, znam vrlo dobro carinski postupak i carinski zakon. Znači, za opremu koja je nova, koja se ne proizvodi u Srbiji, koja je poreklom iz Evropske unije, carina nula. I sad gledajte drugu stvar, izvinjam, to ti smo u širinu. Mi tužimo državu da vrati ove pare. Oni proglase direktora kao odgovornog onog prethodnog za propuste i da je se stekli uslovi time što se nije produžio euro obrazac za oslobađanje od carine od komore, da se naplati puna carina. Što je nonsens, to nema veze. Mi tužimo državu. Apelacioni sud u Nišu odobri 10% od visine veštačenja, 1.200.000 eura veštak, a to je minimuma za tih 5 godina nerada. Znači, kad se radi o autoput dole, da vam ne pričam. Mi tužimo državu i ona je sudija jadna u Nišu, šta će, ona nije ni mogla više. Ona neki 120.000 eura dosudi u našu korist na ime te štete. Šta se dešava? Dolazi na apelaciju u Beograd. Oni to poništavaju sa obrazloženjem da je krivo odgovorno lice, direktor u to vreme. Mi tužimo tog direktora. Sud odbije i poništi, nema tih 120.000. Mi tužimo direktora i damo prilog tužbe tu odluku apelacijenog suda, gde kaže izričito, jasno, precizno. Odgovorno lice, odgovorno za štetu. Krivo za štetu. Mi ga tužimo, oni odbiju tužbu. Pa gde to ima? Jako imate objašnjenje apelacijonog suda. Koja smo mi država? Koji je apelacijoni sud? Nema veze. Ali tu smeta Srba Vasiljević, jer sa Srbom nema dogovora, nema trgovine, nema... I onda, šta da vam kažem? Dole su, verujte, na tom istočnom kraku koridora, vukli agregat sa 300 kilometara udalje. Ali samo kratko. Posebno, posebno sam mislio Moravski koridor i afere oko toga, to je malo šira priča, ali ono što sam vas pitao, da li je ovo pravilo da ako nema osobe od političkog kredibiliteta u tom poslu koji će
reketirati učesnike u sporu, onda investitor završi ovako. Ima takvih slučajeva. Ima takvih slučajeva. Naravno, to su tamni slučajevi, ti slučajevi se ne prijavljaju, ti ljudi ne žele sebe da dovedu dva puta u tešku situaciju. To prvi put što su radili, to jednostavno progutaju. Eto, ima ljudi kojima se traži tako neka ucena, oni ne pristanu na to, pretrpe tamo veliku štetu, zadrže tu svoju autonomiju, kažu ostalima nema više, ne pokušajte, ne pristajem na to. Ima onih ljudi koji sve izvagaju i vide da šta će, moraju. Kome da prijave? Policiji? Kakvo poverenje u policiju? Policija je samo neki izvršni organ. Svega toga, sve to. Svi su ti moćnici gore iza, apsolutno znaju da policija tu ništa ne bi mogla da uradi. Ali, eto, policija dođe do tih saznanja, policajci koji su prisutni na terenu, imaju kontakte s ljudima, dolaze do takvih saznanja i imamo samo da, eto, možemo sebi da kažemo da smo nemoćni za sada. Da li će se izmeniti, vidjet ćemo, ali u prilog odsustvu konkurencije, znači kao što ste malo pre rekli, znači da nemamo konkurenciju, imamo istraživanje za prošlu godinu Topličkog centra za demokratiju i ljudska prava iz Prokuplja. 100 najvećih javnih nabavki u Srbiji. Znači, ajde ono sitno da ne gledamo, ajde, nek uzme neko neki dinar. Naravno, ni to ne bi smelo. 100 najvećih. Mislim da je oko 3 milijarde evra vrednosti tih nabavki. U 72 imate jednog ponuđača. Znači, da li je moguće da 72 posla javnih nabavki u Srbiji samo jedan čovek, jedna firma, zna da uradi i nijedna druga ne zna niti je zainteresovana. Znači, to je jedna poruka pogubna. Kada su ljudi više izgubili volju i želju i znaju gde da konkurišem, gde da apliciram, da se javim za koju javnu nabavku, pa neću da dobijem. Ali to nije problem. Vi konkurišete, date sve bolje uslove, pravite im problem. I onda sebi pravite problem. Zato što oni to neće da dozvole. Znači, imamo takvi primjera kroz medije da sad ja ne oduzimam tu vreme i pažnju. Šta vi kažete na ovo? Vlast je, koliko se sećam, 2012. godine najavljivala da će Srbija uštediti milijardu evra ako se bude štedelo na javnim nabavkama i da godišnje zapravo gubi kroz tu vrstu korupcije oko milijardu evra. Sada vidimo da je to glavni izvor korupcije. Pa kako da ne? Naravno. Kao što vidimo i sami oko sebe šta se radi, ja na putu do vas svuda vidim tablu na kojoj piše Štrabag. Štrabag, Štrabag, Štrabag. Održava puteve u Srbiji Štrabag. Putujem na jug Srbije, tamo prema Borskom jezeru, usput svuda piše Štrabag, Štrabag, Štrabag. A da li je moguće da samo Štrabag u celoj Srbiji održava puteve? Na koji način se Štrabag domogao tako nečega? Da li postoji nekakav javni tender? Ja govorim ne samo o javnim nabavkama, nego i o tenderima za javne radove. Ja znam masu, recimo, nekih sitnih primjera. Bio sam član poslovodnog odbora jednog javnog preduzeća svojevremeno, ne skoro, nešto tamo posle 2000. godine. Sećam se kako je direktor uradio jednu javnu nabavku. Volim uvek tako tim nekim konkretnim primjerima da ilustrujem. Uradio javnu nabavku za preduzeće koje ima 22-23 zaposlena i bavi se poslovnim prostorom na teritoriji opštine. Nabavio je čitav šleper kancelarijske opreme. Dobro što je nabavio čitav šleper kancelarijske opreme i to bez znanja upravnog odbora. Nego taj šleper, te robe nikad se nije ni pojavio. Nikad u firmu nije ni došao. Apsolutno. Neki od nas, članova upravnog odbora, počeli smo da se malo bunimo oko toga. U samom upravnom odboru smo bili preglasani. To je stavljeno pod tepih i nikom ništa. I to je jedan tako mali primer, ali on vam ilustrativno govori kako se te stvari rade i na višem nivou. Tu nikakve razlike nema. Da li je ukradeno, ne znam, 100 miliona evra ili je ukraden jedan šleper kancelarijske opreme, model je identičan, a sve se završava na kraju političkom zaštitom. Reklame, a onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finiširamo emisiju Bez cenzure, nastavljamo razgovor o korupciji, o ekonomskoj krizi. Gospodine Vasiljeviću,
Započeli ste temu u vezi puteva Srbije, nenamenskog trošenja sredstava. Znamo da je taj Moravski koridor, cena mu je porasla sa 500 na 800 miliona. Možete li nam reći primere koje bi plastično opisali političku korupciju vezanu za tu temu? Evo ja ću kratko, ali da obuhvatim i ovaj makar istočni krak koridora 10 od Niša prema Dimitrovgradu. Znači, od kad su oteli ovu firmu meni, ja koridore prozivam, ne koridore, pa i koridore i puteve Srbije, već unazad 2-3 meseca. I mogu reći da sam ohrabren, pre 15 dana ova državna revizorska institucija ili komisija, već ne znam ni kako se zove, dala zvanično saopštenje, a to je znači državni organ, da su puteve, ja sam rekao da su putevi Srbije i pustio sam informacije na određena mesta, da ih isprovociram da se jave. Da se u toj putnoj infrastrukturi od 2015. kad sam ja ušao u tu putnu infrastrukturu do 2019-20. godine na jedan brutalniji način opljačkani poreski obveznici ove zemlje za 2 milijarde eura. Minimum 2 milijarde eura. Čutalo se naravno da bi ova državna revizorska institucija pre 15 dana dala informaciju zvanično, imate na internetu, da je samo u 2018. i 2019. godine, ne koridori, nego putevi Srbije, ne namenski, drugim rečima ukrali, 500 miliona eura. Znači, rekla je državna institucija. Znači, oni su priznali da je samo putevi Srbije 500 miliona eura sredstava otišli, ne znam gde. Druga stvar... Ko je odgovoran, samo da se zna? Pa država, zna se ko, politika. Pa to da je uradio neko od nas, da nema političku podršku. Taj ne bi ostao kamen na kamenu, ni od njega kao čoveka, ni od firme, ni od bilo čega. Znate. Šta će 6 automobila za koje ja znam od Trejsa u koridore i u puteve Srbije? U Ministarstvo za infrastrukturu. S kojim razlogom Trejs nekom daje auto? Zašto? Eno, Babić je ubio dole onu ženu sa autom Trejsa. Državni činovnik. Šta će kod tebe držati ovaj privatni auto od privatne firme koja radi na koridorima? Koji je izvođač radova? Koji je motiv? Ovaj koridor, Moravski, što kažete, on je dogovoren sa Bechtelom američkim na 795 miliona eura. Neki 20%, ne znam ni ja, to nije praksa da se u startu u ugovoru obećava dodatnih nekih troškova. Međutim, ono što se kroz te neke političke strukture provlači, to će da izađe na celih milijardu eura. 110, 112 kilometara, ne znam tačno koliko je ovaj trasa. Znači, tu otprilike ide oko 9,5 do 10 miliona eura dužni dvostrani deo autoputa. Što su cene abnormalne. Za 3 puta manju cenu se pravi autoput, na primjer, u Austriji, u Švajcarskoj, po onom malovskom terenu gore, gde imate sve u tunelima i ovde, sve na otvorenom, bez stena, bez bilo kakvih prirodnih prepreka, sad na zemlji se pravi na otvorenom putu. Za cifru, šta da vam kažem. Ja garantujem, ako neko kaže da nisam u pravu, neka izađe i neka kaže, ali ja garantujem, ja ću da nađem kao privrednik, izvođača radova. Kinezi su dali ponudu nešto ispod 500 miliona, oko 490 miliona. Oni su prihvatili ovo sa Amerikancima, to je opet politika, to nema veze sa, bez tendera opet. Ali ja garantujem, evo, kad mi kažu da nisam u pravu, da ću ja naći izvođača koji će taj put da uradi po projektu, znači po projektu koji je i sad ovakav kakav jeste, po kom će raditi Amerikanci, odnosno Turci, Enka će to da radi. Neće doći ni jedan, ni bager, ni buldožer iz Amerike. Sve će to da rade Turci. Za manje, evo, da ne bude da se možda neko i zaleti pa da kaže ajde mu damo da ima da li će da nađe, ali za manje od 380 miliona eura ja ću da nađem izvođača koji će da napravi taj isti autoput koji će ovo uraditi za milijardu ili 900 miliona eura, mi ćemo ga napraviti za 380 miliona. Ako tako ne bude, evo ja dajem javno, ja se obesim na Terazijama. No, dobro, slaba je to garancija. Slaba garancija. Velike su pare. A evo, ja više nemam šta da dam.
Znači, za 380 miliona moraju... Tri puta manje, a država ipak prihvata nekog ko... Evo, ja obećavam javno, ja ću da se... cenu. Ja se vešam na Terazije, ako se ne uradi taj koridor za 380 miliona euro. Mm-hmm. I sad neki izađe predsjednik vlade, neki izađe ovaj, predsjednik države, neki izađe ministar za infrastrukturu i svi ti koji su pregovarali. I da vidimo šta mi dobijamo, šta mi plaćamo time. Šta država, mislim, to su, ne znam, ja ne znam i ko će da vrati te dugove. Možda je u pitanju međunarodni reket, ako smo NIS dali Rusima za zaštitu Kosova, možda vam Amerikancima dajemo za nešto drugo. Sa Rusima je druga priča. Ja opet kažem, Rusima jeste taj finansijski efekat takav kakav jeste. Ali mi to što nećemo da koristimo, a nudi nam se i imamo. Ovdje nemamo ništa. Odobrovoljavamo Amerikance da nas ne pritiskaju. Ovdje nemamo ništa. Ovdje samo, ne znam, ja ne znam ko to da vrati. Naša deca i unuci. Nećemo imati dece za 20 godina. Ko će da vrati? Vratit će neki drugi ljudi odavde. Vi znate da kažu 60.000, ali preteruju. 47 do 50.000 mladih ljudi u vreme od 2012. do današnjih dana izlaze iz ove zemlje u proseku. To je 130 otprilike dnevno. To je 2,5 autobusa. Rastojanje nek bude 30 metara od autobusa do autobusa. To je 6-7.000 autobusa. Puta 3, to je 210 kilometara. To je i više nego od Niša da krene kolona, a čelo da bude negde na izlasku iz Beograda. Autobus do autobusa je da neko stane 3-4 sata da gleda kako je samo za ovih 8 godina otišlo bez malo, eto, koliko, 400.000 ljudi. Ili 500.000 ljudi. I ko će da vraće za tih 20 godina? Ti ljudi su otišli za ovo. On će da dođe ovde samo da umre, tamo će da rodi decu, tamo se deca školuju, tamo će da žive, tamo će unučiti, tamo će sve. Ovde će samo doći da umre. I priča se završava. A ko će da vrati ove dugove? Mi sa ovim zaduženjem, ono što gospodin kaže, mi ćemo biti za 10, ali za najduže 20 godina u potpuno vazalnom odnosu prema kreditorima i bankama od kojih sad vučemo ova sredstva. Mi to neće imati ko da radi, neće imati ko da vrati to, odakle. Svi su resursi ograničeni, a ljudski posebno. Bez ljudi nema. Gospodine Jankoviću, iz ove vaše priče još jedan problem se nameće, a to je da je narod onda izgubio poverenje da je moguće i promenom vlasti pokrenuti državni aparat da se bori protiv korupcije. Vi ste rekli da je poseta Aleksandra Vučića u jesen 2012. godine vas dodatno motivisala, uverila da država zaista stoji iza vas. I narod je u to poverovao. Kažete da je 2013. ta priča bila završena. A koliko vidimo, opozicija napada ovaj režim upravo na onoj istoj strani kao što je ova vlast napadala prethodnu, dakle da je koruptivna, da je kriminalizovana i tako dalje. Može li narod ponovo da poveruje nekom koji kaže mi ćemo se samo da dođemo na vlast ponovo boriti protiv korupcije, da mu neko ne kaže verovali smo jednom, ne možemo da poverujemo i drugi put? Pitanje za sociološko istraživanje koje izlazi iz domena neke moje ekspertize, ali mislim da je narod toliko puta slagan već, da sada dođe najpošteniji čovek, Sveti Sava, da siđe sa nebesa i da kaže narodu apsolutnu istinu i da se preda apsolutno pošteno, narod ne bi verao. Ali, ako ja trebam da kažem kao građanin neko svoje mišljenje, apsolutno novi čovek dolazi u obzir. Nijedno od ovih starih lica neće uraditi ništa dobro i dalje ćemo ostati u svoj ovoj situaciji koja je poražavajuća. Narod je pred velikom dilemom. Mislim da, ja sam odavno, čak to je negde i napisao bio u jednom svom radu, ne izlazak na izbore nije apolitičnost, nego jedna vrsta političkog stava. Ko to zna da pročita i da vidi, da sagleda, ne bih ulazio u nikakve političke odnose od toga da li opozicija koja, pa na kraju krajeva to kad sam rekao opozicija, koja je opozicija? Imamo vlast i bivšu vlast. Mm-hmm. Narod čeka opoziciju, čeka novog čoveka. Mm-hmm. Pa morat će da prikloni poverenje
nekome sad kad. Ne znamo, vidjet ćemo. Dobro, mislim, poverenje se stiče delima, a ne rečima. Da li taj koji dođe na vlast će imati čime da se suprotstavi organizovanom kriminalu i sistemskoj korupciji? Mislim na vaše bivše kolege, mislim na policijski aparat, ili je sve dodatno trulo da će morati da se gradi iz početka? A ja sam sa toliko aspekta ovu temu sagledao i toliko sam puta u prethodnih godinu dana o njoj pričao. Naravno, obratio sam pažnju na taj aspekt koji vi sada postavljate kao pitanje. Međutim, na promociji knjige u Požegi, kad se završilo, priđe mi i mali broj ljudi, priđe mi jedan čovek, onako običnog izgleda, ako bi slobodno mogao da kažem, da vas pitam, kaže, možda ćete mi iskreni biti ovako u četiri oka, nego ispred publike. Šta će da me pita? Ima li MUP operativni kapacitet da se suprotstavi kriminalitetu, političkoj korupciji jednog dana, kada to zaista neko bude hteo? Sve jedno, makar i ova vlast, ne mora neka nova. Boga mi, pitanje koje ste sada i vi postavili, ako kažem da nema, bit ću iskren. Ne znam da li sam u pravu, ali mislim da smo na izmeku snaga. Imamo tu neke detalje, ne znam koliko imamo vremena. Imamo neke detalje. Zloupotrebljena politička moć isputavala policijske službenike, na razne načine ubacivala neke svoje ljude. Nekada ste imali ministra koji sve pokrivao. Ova zloupotrebljena politička moć nije bila zadovoljna time. Pa smo imali primere u javnosti tih nekih MUP-ovskih starešina koje dana radnog staža nemaju u policiji. Mislim da je ta gospođica Hrkalović bila jako mnogo po medijima i tako dalje, koja je to tako ubačena. I to je spušteno na mnoge niže nivoa, naravno u javnosti to nije došlo, ja eto, u kontaktima sam, pa to na kraju krajeva i zanimam i pratim, spušteni su takvi ljudi. I sad imamo situaciju da imamo organizovani kriminalitet, a ne političku korupciju, nego onaj koji nema veze sa vlašću, ne klasičan kriminalitet, narkokriminalitet, nasilnički i tako dalje, koji je ojačao zato što je vamo bio prazan prostor i nije bilo dovoljno načina da se to suzbije. I sada imamo neka rešenja, a eto, ja se nadam da je to neki zdrav trag, mada svi mi kažu, nemaj optimizam, nema šta čemu da ga gradiš. Imamo neki novi trag da je postavljen novi načelnik uprave kriminalističke policije. Znači, to je srce službe koja treba da se bori protiv tih bandita. Barem protiv bandita, ako ne protiv političke korupcije. Postavljen je novi načelnik, gospodin Bogdan Pušić, koji je bio načelnik radne grupe. Da. I koji je izdržao, znači, svu tu, kako bih rekao, medijsku... I kampanju i toplog zeca koji je bilo... Da. Sećamo ga se gostovao i u Utisku nedelje. Jeste, 2012. godine. Na kraju je morao da podnese ostavku na radno mesto načelnika radne grupe. Ostao je kao član radne grupe, ali više nije bio eksponiran. Sve to, politička korupcija je tad pobedila i on je ostao dalje da radi u MUP-u. Ima to moje radno mesto, to moje posao, to je tu na nekim nižim položajima i nižim mestima, ali apsolutno čovjek po svim karakteristikama zaslužuje da bude na takvom mestu. Takvi ljudi su trebali da budu postavljani, nema veze kakva je vlast, daj da postavljamo najbolje ljude da mogu da se bore barem i protiv tog drugog nasilničkog kriminaliteta. E sad, eto, imamo taj sad neki zdrav metod, zdrav neki trenutak koji govori o tome da su videli da moraju da postave prave ljude na ta mesta koji će barem uspjeti nešto da urade, pa sad vidjet ćemo kakvi će biti rezultati i efekti, vidjet ćemo. Jeste optimiste ili uzdržani optimiste ili pesimiste? Pa na bazi ovakvog iskustva kakav optimista mogu da bude? Kakav optimista? Ne znam. Kakav optimista? Možda deluju na mene novogodišnji praznici pa želim nešto lepo da čujem. Ja sam generalno optimista kao čovek. Da će se te stvari dobro razvijati u nekoj budućnosti, apsolutno. I da narod tu ne treba da gubi volju i nadu, da ne treba da kaže da su svi isti. Nisu svi isti. Nigde, ni u politici, ni u SUP-u, ni na bilo kom drugom mestu. Ali neki konkretan optimizam za sve ovo na bazi ovakvog iskustva i saznanja ne mogu da gradim nikako. Gospodine Paviću, da li je naša ekonomija toliko plitka da jeste, osetit ćemo udarce ekonomske krize kao što smo osetili 2008. godine,
ali da eventualno zbog te naše plitkoće možemo i brže da se oporavimo ako počnu da duvaju neki bolji vetrovi, ako se epidemija zaustavi, na primjer, sljedeće godine, ako svjetska privreda izbjegne tu recesiju i tako dalje, ili će nas ovo malo dugotrajnije boleti? Ovo će nas veoma dugo boleti, a ova kriza ja ne vidim da će se skoro završiti. Ja imam utisak da se ona praktično još čak i zahuktava. Opet ne želim da budem zloguki prorok, ali ja vidim da onaj ko režira celu ovu krizu, ja više ne mogu nazvati ni korona krizom, ona se sad malo proširila i šire od same korone. Ne vidim da postoji mogućnost pre svega da se ovo u nekom doglednom roku zaustavi. Ja smatram da određena zakulisa svetska sve ovo diktira i ovim diriguje. I da ima određene svoje ciljeve koji nama nisu potpuno jasno vidljivi, koje će ostvariti i ovu krizu koju izaziva neće zaustaviti niti prepustiti nekom slučaju sve dok ne postignete nekakve rezultate. Hipotetički, kada bismo u ovom momentu sada doživjeli da nas ostave na miru, da se tako izrazim ljudski, da više nema nikakvih lockdowna, da puste našu privredu da radi, prvo i osnovno što bismo morali da uradimo to je da se iščupamo iz ovolikih dugova. Pre svega iz tog enormnog servisiranja dugova koje sam malo pre ilustrovao sa 8,2 milijarde koje trebaju u sljedećoj godini da se gotovim novcem isplate poveriocima. Rudyard Kipling, izvinjavam se na apsusu, je u jednoj svojoj pesmi If rekao, trebaš početi makar i sa slomljenim alatom. Da, mi bismo mogli početi sa slomljenim alatom, ali ne i sa istim ljudima. Mi zaista gledamo iste ljude još iz 90. godine, samo malo prepakovane. Sve to smatram da opet nije slučaj, da se ništa ne dešava slučajno. Mislim da u svemu tome veliki upliv ima inostrani faktor koji drži Srbiju pod jednom velikom lupom. Ne dozvoljava ništa da se dešava slučajno, ni u kadrovskom smislu, ni u finansijskom smislu. Dobro nam je poznata priča, to jest slučaj Pariskog hotela Ritz, projekat Nikolić Vučić. Dakle, to je sve plod stranog faktora. Mislim da strani faktor nas neće ostaviti na miru, nama strani faktor ne da ni političku, ni ekonomsku samostalnost. Jedna od ključnih stvari koja nas muči, ja je danas nisam u emisiji spomenuo, je, na primjer, problem trgovinskog bilansa Srbije. Trgovinski bilans Srbije je u minusu, to jest u deficitu ove godine 6 milijardi evra. Mi imamo uvoza negde oko, u strukture uvoza imamo oko 21 milijardu evra, 15 milijardi izvoza. Uvozi se sve i svašta. Uvozi se pasulj iz Kirgizije, beli luk iz Kine, ne znam šta sve, budalaštine totalne, paradajz iz Albanije, sve ono što kod nas praktično raste kao korov. Meso iz Argentine. Meso iz Argentine, tako je. Zamislite, uvozi se kosa ljudska, uvozi se led, uvoze se takve budalaštine da bi se, što kaže naš narod, hođa nad time prekrstio. Ali Srbija ne može da uvede carinske barijere. Ne može. Zašto ne može? Pa zato što je to ne dopušta Evropska unija. Mi smo dužni da ispunjavamo uslove Evropske unije, a nemamo prava kao punopravna članica. Mi smo zapravo inferiorni pridruženi član Evropske unije koji mora da ispunjava obaveze, a nema nikakva prava, praktično. I pogledajte, mi ako bismo hteli makar jedan korak ka boljitku da učinimo, prva i osnovna stvar koju bismo morali da uradimo, to je da postavimo carinske barijere na takav besmisleni uvoz i da makar uravnotežimo naš trgovinski bilans. Mi na to nemamo pravo. Zašto? Pa zato što na to utiče strani faktor. To je samo još jedan od dokaza. O finansijama sam danas govorio. Na te financije takođe utiče inostrani faktor preko onih finansijsko-političkih institucija. Dakle, mi se nalazimo u stanju i političke i finansijske okupacije i nismo samo mi krivi. Te lažne elite političke, one su nama nametnute. Nama je čitav politički sistem ovakav kakav jeste nametnut. Koliko se zapravo narod protivi tome, mi najviše vidimo u procentu onih koji uopšte na izbore nisu ni izašli.
Dakle, u Srbiji vladu bi trebalo da sastavi onaj ko je politička većina, a to smo mi koji nismo izašli na izbore i koji ne prihvatamo ovakav nametnuti sistem terora. Mi živimo u sistemu političkog terora. Da li će biti masovnog otpuštanja sledeće godine? 3 minuta i 13 sekundi, malo ovako zastrašujuće pitanje, ali da čujemo šta ste odgovorili pa da komentarišemo vaše odgovore. Bez cenzure. To ne bi mogla da kažem, to zbilje ne bi mogla da vam kažem. Mislim, kako ja opratim baš vesti, čini mi se da je svugde u svetu strašno. Ali moramo biti optimistični, ide nova godina, idu, moramo se nadati bolje. Neće, kako će bude? Neće. Kad smo posijali, nije imao nam ona se rad, nema. Pa već je otpuštanje i ove godine. I šta možemo očekivati sledeće godine? Ništa bolje. I to mislim da će biti. Eto, ne bih rekao da će biti otpuštenje, ali bit će. Pa ljudi moraju, preduzetnici moraju to da urade. Zašto? Zato što nemaju proizvodnju, nema kupovno moći opala i od čega da plate? Neće moći izdržati namet, socijalno, penzionalno, porezi, to ne možeš. Ne možeš od čega da stvoriš prihod. Mislim da hoće. Ne znam, ali mislim bar moja procena. Biće, sigurno će biti. Ja imam 4 radnika, svi od nove godine idu na biro. Pomoći ništa ne dobije mala privreda, tako da biće. Ne bi smelo. Ne, onda bi išli u susret haosa. To ne bi smelo. Mislim da će proći ovog puta daleko bolje nego što je bilo ranije. Treba se isnaći u naglim promjenama sistema i mislim da ćemo ići u dobrom smeru. Ja sam optimista i verujem da će tako biti. Ne, verujem da će biti deo od njih otpušteni, vjerovatno u ugostiteljstvu i turizmu, tu, ali sumnjam da će u industriji u privredi biti otpušteni. Sumnjam, ne znam, moje mišljenje lično. Voleo bih da ne bude. A to ne znam, ne znam koliko je zaposlenost kod nas, ja mislim da neće tu biti toliko baš. A pošto sam ja penzioner i toliko me ni ne interesuje da vam kažem. Valjda će penzije da ostanu i da budu, a vidjet ćemo. Ako ne budu i to ćemo preživjeti. Preživali smo ratove i sve, tako da ćemo i ovo da preživimo. Ja u to ne znam, ja se nadam da baš neće masovno biti, ali svi kažu da očekujemo i to masovno. Ne znam, ne bi voljela. To ti baš ne mogu tačno reći, pošto tamo gde ja radim, trgovina je u pitanju, prilično dobro sve ide. Mislim, ono kako smo se nadali, ova godina je dobro prošla. E sad, kako će biti u sledećoj, ne znam, vidjet ćemo. Mislim, poslodavac ne planira da otpušta radnike, tako da iz te perspektive mislim da možda i neće biti tako masovnog otpuštanja. Šta mislim? Kakvi su gazde i ovi vlasnici kapitala? Sad zvučim kao neki marksista, verovatno da. Ja želim da ne bude, a sad da li će biti? Valjda Zrenjanin neće. Čisto zbog moje dece, naravno. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo šta o tome misle naši gosti. Svane Vasiljeviću. Lično mislim, mala i srednja preduzeća u vlasništvu privatnika imaće velike probleme i moraće da redukuju strukturu zaposlenih i da će zadržati samo one koji su im neophodni, a da se nose nekom socijalom i državnom politikom, da zapošljavaju, da drže radnike na račun svoje štete, jednostavno i da hoće, neće imati potencijala ni resursa da to iznesu. Gospodine Jankoviću, komentar na anketu. Ekonomsko pitanje za koje ja nemam neku kompetenciju i nešto što bi mogao da kažem, ali mislim da ta mera, ako se bude desila, ako bude to došlo, da će to biti nešto što je logična posljedica nečega. Sada, da li će to toliko uzrokovati da to baš bude masovno, ne bih mogao da govorim. Gospodine Pavoviću, vaše mišljenje? Ja to sagledavam sa dva aspekta. S jednog aspekta, opasnost od ekonomske propasti mikro i malog sektora, pre svega, pa čak možda i dela srednjeg.
naši gledalci možda ne bi bilo loše da znaju zapravo šta je mikrosektor, mikrosektor preduzeća do 10 zaposlenih. Mala preduzeća su do 50 zaposlenih, a srednja do 250. To su zaista mali ekonomski subjekti i koji su zaista u situaciji ekonomske disrupcije u strašno velikoj opasnosti. Znači, tu nije u pitanju otpuštanje, već je u pitanju odumiranje sektora, od određenog dela sektora, određenih privrednih subjekata. Kada privredni subjekat odumre na tržištu, to jest bankrotira, on šta drugo može nego da ostavi radnike na ulici. Znači, to nije samo po sebi otpuštanje. Imamo drugu stranu, a to je opasnost od onoga što ja zovem seča u javnom sektoru, da država kada ne bude u stanju više da servisira svoje obaveze, a batrga se u živom blatu, vrlo lako može da posegne za takvom jednom merom kao što je otpuštanje dela javnog sektora, koji je u Srbiji jako veliki. Danas sam u emisiji naglasio da on čini 625.000 ljudi. Vaša završna reč bi bila? Moja završna reč, teško nama. To su dve reči. Teško nama. Gospodin Janković, vaša završna reč? Ima nade. Ima nade, građani moraju da imaju nadu, ali moraju malo da se zamisle šta i oni konkretno mogu da urade. Gospodin Vasiljeviću? Pa mislim da narod, jednostavno, ti glasači imaju sudbinu u svojim rukama i da moraju dobro da razmisle na tom političkom nebu kakva je ponuda, koga izabrati, kome dati poverenje. Iskoristio bih samo ovu pažnju gledalaca na kraju emisije da vas pitam za kratki opis samo jedne istorijske sekvence, a to je INA Beopetrol, vraćanje imovine Hrvatima koje je hteo da uradi Zoran Đinđić. Mnogi bi ga napali zbog toga, misleći da čini uslugu Hrvatima, međutim, to je bio potez da bi Srbija mogla da potražuje imovinu koju Srbi imaju u Hrvatskoj. Možete li o toj epizodi samo kratko za kraj emisije? Pa evo kratko da vam kažem, u ono vreme, posle 5. oktobra, agenti nekih službi su došli do mene znajući šta sam radio u Srpskoj radikalnoj stranci i kad se otvorio postupak pisanja optužnice protiv Voje Šešelja da ja tu budem u neke pomoći i saradnje. I imao sam prilike, pošto je tu optužnicu direktno pisana po nalogu i po instrukcijama Đinđića, Karla Del Ponte i određenih ljudi koji su bliski bili Voji u tom periodu. Ja nisam teo da sarađujem na tu temu i odbio sam sve ono. Bilo je tu i nekih pretnji, isključio sam se jednostavno, ništa po tom pitanju nisam uradio, ali sam uspostavio kontakt sa Đinđićem. To je bio period kad je već Sloba otišao u Hag i kad je on meni rekao lično, znači tu je bio još jedan saradnik, nije to rekao pred njim, nego je zamolio ga je da izađu. Ja se čudio nisam ja bio nešto s njim, Bog zna koliko blizak, šta će da mi kaže. I on kaže, ovi nemaju mere, ovi sa zapada, i oni su kao hijene, doslovce kaže kao hijene. I bila je neka tema, pre toga smo pričali oko Kosova. I shvatio je da je Milošević bio u pravu i shvatio da je pogrešio što je isporučio Miloševića, jer imao bi jedan nadu da ga je držao ovde i da prolongira, da kupuje neko vreme i da neku drugu poziciju političku i odnose prema zapadu profiliše kako ga je isporučio. Ovi idu dalje sa ucenama i sa pritiscima, znate. I on kaže, nije ga trebalo isporučiti, shvatio sam tad da je shvatio i Miloševićevu poziciju i shvatio je lično, mislim, ubeđen sam da je pogrešio. A tema je tu bila mog dolaska, povratka imovine INE, odnosno tadašnjeg Beopetrola Hrvatima. I tu je bio vrlo pametan i vrlo pragmatičan. Jer imovina Srbije u Hrvatskoj je ostala, negde se procenjuje na oko 30 milijardi dolara, eura. Ogromna imovina. Samo Geneks je 1991. godine, završno bilansu 31. decembra, imao imovinu u Hrvatskoj 182 miliona dolara. Znači, gledajte, negde je oko 600.000 hektara zemljišta je ostalo u imovini privatnih lica Srba izbeglih i pravnih lica.
negde 18 miliona kvadrata poslovnog i privatnog prostora, odnosno stambenog prostora je ostalo u Hrvatskoj, onda tada vam kažem koliko odmarališta, koliko infrastrukture, nema malte neozbiljnije firme iz Srbije da nije imala neko od odmarališta. I zašto onda? I on je hteo da vrati to, znate. Da bi otvorio te odnose i to je dogovorio sa Nemačkom, to znam. Da to bude prvi korak odavde i uključio se taj postupak bio isto i Montgomery, tadašnji ambasador Amerike u Srbiji, da podrži taj postupak, a Montgomery u stvari imao zadatak da Hrvati kontroliše sa Nemcima, da dogovara, to je bila neka, da kažem, vrlo uigrana ekipa, Nemci, Amerikanci i Hrvati, s tim Fleđinić bio vrlo servilan, međutim desilo se šta se desilo, to je bilo negde pred novu godinu ovo vreme, malo ranije, decembar 2002. godine, on je već u martu ubijen i onda su već ovi Alek Perovi iz Lukoila bili tu, svo vreme prisutni oko Beopetrola i on je prodat za 105 miliona ili 110, nisam siguran, tad su već bili euri, Lukoilu. Po meni to je zločin. I ta priča oko razmene i povrata imovine je zatvorena i danas više niko ne postavlja to pitanje. Čak je Srbija po tom Bečkom sporazumu iz 2002. godine o povratku imovine i izbjeglica i svega vratila nekih, ja mislim, 11-12 hiljada kvadrata, uglavnom poslovnog prostora ovih velikih firmi Rade Končara i Zagrebačke banke i ne znam već još koga ovde u Srbiji. I na tome se završilo. Više niko to pitanje ne postavlja. A zakasnili smo, ja mislim, to je moralo se rešava pre nego što je Hrvatska ušla u Evropsku uniju. Sad to više jednostavno ne zanima niko. Hvala vam na gostovanju u ovoj emisiji. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Budete uz KTV televiziju i gledajte emisiju Bez cenzure i sledeće nedelje. Bez cenzure.